Na moje veliko zadovoljstvo, naš gost danas je gospodin Milutin Jaćimović, akademik, to je Petrogradske akademije nauka. Inače ste po struci, po vokaciji, diplomirani pravnik, jel tako? Gospodine Milutine, hvala vam puno što ste došli, hvala što ste izdvojili malo vremena i dobro nam došli. E sad, jedno pitanje. Vi pripadate, jedan ste od najpoznatijih pripadnika takozvane autoktonističke škole, tako, istorije i historiografije kod nas, koja je doživljava svoju neku renesansu zadnjih, recimo, 20-ta godina, 30. Kažite mi, po vašem shvatanju i po vašem saznanju, koji su pet najznačajnijih otkrića te autoktonističke škole? Pa, da vam kažem prvo, mislim, ovo oko akademije, to malo malko drugčije nazove, Petrovska, po Petru Velikom, njegova žena, carica, to Terina osnovala i to je to. A što se tiče tog pripadanja, ja ne prihvatam prvo da pripadam nigde, oko nikakvih škola, bilo je tu nekih istoričara koji su me tako imenovali, da sam, ne znam, pa šta, možda neki romantičar, ne znam, možda sam romantičan, ali ja ne volim baš mnogo bajke i tako dalje, nikad nisam volio ni kao dete, volim realnost, znači istinu, i ja sam se ovde našao u ovoj priči zbog toga mog otkrića Troje. Šta da drugo kažem, ne znam šta drugo. Ja sam onda tražio dokaze da to polako, mislim, nisam studio, vidio sam da je to tako, još 90. ako se dobro sećam, možda je neku godinu ranije došla mi ta ideja, ali sam prvi put objavio, znači, to u jednom listu, malo čudno, neki ljudi to ne vole sada, juče su svi voleli i bili članovi te neke partije, Komunistička iskra se zvao, Momčilo Jokić je bio jedan, ovako, kako da kažem, intelektualac posebnog nekog kova, živio je u to vreme u Aranđelovcu i bukvalno je njegova snaha meni predavala u srednjoj školi, nikad mi nije govorila o njemu, jer je u to vreme bio u zatvoru, u Spužu, znači 8 godina je bio osuđen u tom nekom procesu koji se zvao povodom Barskog kongresa, to građani kod nas većinom nisu znali ni danas, vrlo mali broj ljudi zna. Tada je 74. osuđena grupa od ne znam koliko desetina intelektualaca, različitih građana, znači gotovo nije baš na ovim zapadnim prostorima SFRJ tadašnje, ali na ovim istočnim to je bilo u raznim krajevima. Dakle, on je bio osuđen 11 godina, 8 je izdržao i po njegovim tvrdnjama, ja to nisam mogao da proverim, govorio mi je da je 2 godine bio u samici. Otprilike 2 godine, više puta, ali 2 godine. Znači, jako teško, teško je jedan, možda i najteže u toj realizaciji presude tretiran. Kao, kako da kažem, organizator, u stvari idejni vođa tog skupa, i bio je napisao i program i treba da bude urednik tog lista Komunistička iskra. Naravno, on to više nije mogao da, čim je uhapšen i s njim grupa eto, ljudi koji su tu našli i u drugim krajima, ljudi koji su tek možda dobili neku literaturu ili tome slično, podom toga su, ja sam kasnije saznao, to nisam u to vreme znao, bili uhapšeni i Mileta Perović, doktor ekonomskih nauka, koji je živio u Kijevu, Golotočki, takođe, on je bio Golotočki, tako kažem, zatvoreni koliko godina, ja ne mogu da setim sada, bio možda 7-8 godina ili možda i više na Golom otoku, a onda je pobegao, prešao je u Albaniju, ako se dobro sećam, i Vladimir Dapčević, brat Peka, znači Dapčevića, čuvenog, znači, komadanta, oslobodio se Beograda, znači, da kažem, partizanskog, ajde, dobro, Narodno-oslobodičke armije, odnosno, da, sad ljudi mogu da kažu Brozovog, mi smo ga nekad malo drugčije zvali, ja i kao dečak nisam imao neki baš previše prijateljski odnos prema tom našem drugu Titu. Nisam u to vreme mnogo toga znao, ali sam naslućivao, nešto je bilo čudno u našoj istoriji. Znači, posleratnoj, ne pripadam, nisam iz porodice, ono kako se zvali komunisti, ja sam iz seoske porodice, bukvalno rečeno, koje možda bilo simpatizuje na neki način socijalizma, ali ništa više toga. Čitao sam dosta te literature u srednjoj školi, ajde mogu da kažem, onda sam bio i predsednik Komladine u to vreme,
sekretar omladine grada, onda primljen sam, to je Savez komunista, na vreme kad je Brozović već pio, ne znam da li bi umro ili šta ja znam, pio sam to neko vreme, ali nije mi se sviđao, bukvalno tako da kažem, naš taj socijalizam samoupravni. Činilo mi se da to nije pravi socijalizam, da je to bilo mnogo odstupanja od onoga što govori i ta nauka, da tako kažemo, o socijalizmu ili izgradnje socijalizma i kritika kapitalizma kao sistema. Čitao sam klasike, evo to možda i prvi put pričam na televizijama, nikad nisam ni pričao, klasike marksizma, znači još u srednjoj školi i završio sam Kapital u 20. i ne znam koja beše godina, kad sam bio u vojci, 21. Znači, spremao sam se, mislio sam da ću studirati ekonomiju, da ću doktorirati i eto, baviti se teorijom, na neki način, socijalizma, kapitalizma, da li raditi u privredi ili nego, nisam u to vreme mogao nešto da zaključim. Međutim, bilo je kasno. Sistem socijalistički kod nas je već bio nagrižen titoističkom, tako da kažem, danas to slobodno može reći, praksom i po mom nekom sudu, to je prudonistička bila teorija i pa imalo je tu primjesa i malo pre smo pričali ovako nezvanično i trockizma u jednom obliku iskrivljenom, ne onako kao Trocki govori i tako dalje, ali mi smo nastojali da taj naš sistem socijalistički, samoupravni, nesvrstani, ne namećemo nikom, ali da to bude neki model kao u svetu, da eto, to, mi smo neki posebni, najbolji i tako dalje, pa su neki ljudi tamo i na zapadu to tako smatrali, mislili da je to tako, ne znajući dovoljno, znači u stvarnom stanju kod nas. I tako da sam ja, eto, zatekao se u to vreme, mislim u vreme ovih prelomnih događaja u toj nekoj svojoj intelektualnoj situaciji. Bio sam i kao dete pobožan, išao u crkvu, počešćivo se, kasnije otišlo to, tako da kažem, nikad nije otišlo hrišćanstvo, ta vera u meni se nije ugasila, ali sam ja relativizovao nešto od toga i došao sam u probleme. Zato danas čvrsto stojim na poziciji da se bez hrišćanskog gledanja na svet, na događaje, na stvarnost, na život, na sve oko nas, ne može jasno ništa videti. Ja u to vreme nisam kao dete, pročitao sam bio Evanđelje, prvi razredima osnovne škole, ali nisam imao otkrivenje i nisam mogao da shvatim, znači, istorijski tok. U otkrivenju Jovanovom to ljudi vrlo teško danas shvataju i ne shvataju, i intelektualci nisu čitali uopšte, niti razmišljali na taj način. Jasno, vrlo jasno piše tok istorije, ne znamo do kada, ali ovaj se može prepoznati i može se prepoznati vreme u kome smo mi sada. Ja to u to vreme nisam znao i bio sam u zabludi, moram tako da kažem. Da se kratko vratim na ovu priču, mislim, o tom mom prijatelju, sad je pokojni, Momčilo Jokić, upokojio se ove godine, u martu mesecu. Dugo sam ja proveo, da kažem, u život, možda i on je imao nikad neko s kim je toliko pričao, znači oko 3 meseca računao sam, po danima sam ja proveo u pričama s njim, ne samo to njegovoj životnoj epizodi, nego mjesto pokazala epizoda, to je bio prosto, kažem, jedan znak događaja, jedan veliki događaj koji mi nismo znali. Oni su pokušali tada da organizuju tu grupu po pitanju donošenja Ustava 74. godine, znači po kosovskom pitanju, evo koje je rak rana našeg naroda. Pošto je on i bio rođen kod Peći, znači živeo tamo i bio kao mlad i načelnik za obrazovanje i nauku na Kosovu, vrlo mlad, i poznavao dosta dobro tu situaciju, a onda kada je, evo, naš taj bivši maršal, ili čudni maršal, koji nikad nije legalno proglašen za maršala, da sam nam pominjao nekoj televiziji, čini mi se, da nije bilo ni kvoruma na tom drugom zasedanju Avnoja, da se on proglasi, a pre toga se potpisivao kao maršal na diplomama oficira, novih mladih oficira, partizanskih. To je već posebna priča, ja sam na televiziji dugo, dugo pričao o svemu tome i postoji knjiga, znači, tog mog pokojnog prijatelja Momčila Jokića, Tajni dosije Josip Broz. Meni u početku to nije izgledalo mnogo toga realno u njegovoj priči, međutim, vremenom sam shvatio da je puno toga realno i tačno. I nije samo on,
istraživao, posvetio dobar deo života tom istraživanju, nego čuli smo i bila ima knjiga pokojnog Pere Simića, ima i drugih istraživača. Znači, danas je istorija u jednoj određenoj meri, ne mogu da kažem do kraja, poprilično ušla u tu problematiku i tajnu Josipa Broza. Ili Ambroza, kako je tvrdio pokojni Jokić. Očigledno je, i ako se gleda s naše strane i tamo sa ruske strane, da tu nešto nije bilo u redu i mi smo se kao narod, kao država, kao zemlja našli u ovoj situaciji u kojoj jesmo. Stavljeni smo pod sekiru, znači zapadnih sila, glava nam je bila na panju, pripremljena je bila situacija, znači još 70. godine i ranije čak, mnogi događaji od rata pa nadalje su ukazivali da ćemo mi neslavno završiti, tako da kažem, državnost, znači ta naše zemlje, koja je na ovih, te veće naše zemlje, veće, i ova je nešto, ali ta zemlja koja se zvala Jugoslavija, a u prvo vreme Kraljevina Srba i Hrvata i Slovenaca, odnosno, ajde da kažem, ne velika, nego Srbija, jer to nije bila nikakva Srbija, u suštini je to bila Srbija, ali niko nije bio pametan 18. ili posle drugom svjetskom ratu da odredi zapadnu granicu. Ja sam napisao jedan tekst, malo veći, 60 stranica, mnogima je to dato i ovde i u svetu, i nameravam da to bude neka knjižica u skorije vreme da izađe uz dodatke neke druge, istorijske i tako dalje, vrlo bitne. Vidim da niko nema da mi da nikakvu primedbu, da ništa nije netačno. Skoro sam pročitao i onu čuvenu knjigu Jovana Dučića, koji je pred samu smrt pisao, znači problemima našim, znači i odnosima pre svega s Hrvatima, pošto je bio diplomata i obrazovan čovek. Ja nisam ranije ni znao baš dovoljno o njemu, moram da priznam, nažalost, njegovo obrazovanje nisam znao, književno sam znao. Onda sam video da su njegovi zaključci gotovo bukvalno identični mojim. A nisam čitao tu knjigu kad sam pisao ovaj tekst. Znači, osnovni problem Srba je, pored ovog problema koje sam pomenuo, znači odnosima sa Šiptarima, narodom koji je, da kažem, došao, taj začetak je došao, evo sad će biti blizu 1000 godina, u 11. veku na Balkan, i kako je se već kasnije formirao, do skora ni bilo nikakvog tu naroda, do zadnjih vek ili dva, možemo da kažemo da se oformila neki etnos koji je mogao da realizuje ovo sada kako jeste stanje. Drugi jeste problem zapadna granica Srbije. Ona nije povučena 18. nije ni u toku Drugog svjetskog rata i mi smo došli u ovu situaciju 90. godina da se u najnepovoljnijim okolnostima međunarodnim po nas rešava to, navodno da se reši to pitanje. Jedan deo Srba, zapadni, naša braća, da kažem, zapadna, pravoslavna, ali nisu samo Srbi pravoslavni, tu su i katolici, tu su i muslimani, mi smo to u našem državnom, tako kažem, pogledu i čak i crkvenom ispustili iz vida u toku formiranja te velike države, relativno velike, ona nije bila nešto velika, ali za neke druge pojmove i nešto je značila prema drugim državama, i imala je uspeha, mnogo čemu, ali ovo je bio veliki neuspeh. Dakle, jedini način da se reši, da se izbjegne, čak i ono u dobroj meri i krvopoliće u Drugom svjetskom ratu, je bio da se odredi ta zapadna granica, i sad da sam ja shvatio da je i Jovan Dučić, da je on citira, su bile namere u dva navrata, kojima mi možda i ne znamo, recimo da je Pašić još 25. kad je video kako događaj idu, da je predlagao da se povuče granica, s tim što bi to bilo na Kupi, najveći deo Slavonije, jer to stvarno jesu, stvarno zaista srpski krajevi od vekovne i od vremena Nemanjića i tako dalje, pripadali srpskoj državi, a onda generalštab je nešto kasnije, 30. godina, mislio da to treba da ide preko Une, pa gore preko Slavonije i nešto zapadnije od Zadra. Međutim, eto, događaji su išli kako su išli i to je ostalo tako. I druga rak rana, znači tog našeg srpskog pitanja, da kažem državnog, jeste jug. Jug je bukvalno ispušten iz vidokruga kompletno naše inteligencije, istoričara, filologa, svih, znači posle Vukove reforme jezika i tako dalje, taj deo
našeg jezika na jugu malo je ko ošto i proučavao, osim Milojevića, ono kako je on mogao da stigne. Dakle, nisu postavljeni nikakvi zahtevi, ni dokle bi trebala da bude, znači, ta srpska granica na jugu, prilikom oslobađanja od Turaka. Ja mislim da je u to vreme uz pomoć Rusije moglo da se obezbedi da ta granica bude stvarno etnička granica i da veliki deo Srbije, odnosno srpske, kako se to zove, neko kaže Makedonija, ali srpske teritorije Makedonije, to su stari Srbi, to nisam ja izmislio, to je bilo tako mišljenje u 19. veku i početkom 20. veka i sve do Drugog svjetskog rata i sam Aleksandar Bijelić, kasni i lingvista i predsjednik naše akademije je smatrao da je to južni dijalekt srpskog jezika, znači makedonski jezik, što je apsolutno tačno i ne samo u toj primorskoj, kako ja nazivam u tom mom tekstu, Makedoniji, jer to je primorska Makedonija, nekakva Egejska, koja je do Olimpa, pa čak i tamo može se i dalje prema Piru, prema Krfu, znači povući ta granica. To bi bila etnička granica, to nije tada urađeno, nije pripremano uopšte to i drugo, nije pripremana granica prema Bugarskoj. Milojević je dobro proučio bio dokle su zaista Srbi. Ja sad je bilo u Akademiji nauka jedan skup arheologa, naših i bugarskih ovih dana i ja sam primetio da čak bugarski arheolozi primećuju da prostor od reke Isker do Timoka nije bugarski prostor, bukvalno rečeno. Znači to čisto bugarski, onako, u onom smislu kad su došli Bugari pa se formirao, ajde tako da kažemo, neki etnos bugarski na srpskom području severno od Balkana i do Crnog mora. Znači, to je otprilike prava Bugarska, bi mogla se kaže da je do reke Isker, a ovamo do Sofije i dalje preko Pirina, to je ta neka granica etnička Srba, s tim što to nisu Srbi baš kao ovi dinarski, nego koji nazivaju se Šopi, imaju malo nekih drugih etno osobina, malo drugčijih, malo jezičkih i tome slično, ali su Srbi i oni u principu gotovo svi, i slave, imaju slave, imaju druge običaje, znači srpske i tako dalje. Eto, to su problemi koje, ima mnogo problema, znači u tom srpskom pitanju, tako da kažem, a isto tako su bili problemi sa, kažem, starom istorijom, nastali su, kako su nastali, sad možemo da se sporimo, da li je ovako ili onako, uglavno, i ja sam ovih dana napisao jedan tekst baš povodom ne ovih predavanja, nego bilo ovog predavanja ove konferencije arheologa, nego pre toga su bila predavanja u Akademiji nauka, 6 predavanja. Valjda sa namerom da se još jednom dokaže da smo se doselili i da su Šiptari ipak ovde starosedeoci, na neki način. Dve teze koje su nametnute sa zapada, naravno uz pomoć Vatikana, to nije uopšte sporno, čak tamo su i ti rukopisi stari i uobličavani, redigovani, krojeni i tako dalje, ali to su izašavali neki Nemci, nemački istoričari ili tako dalje, neki drugi. Ko je tačno to sve radio, mi to ne znamo, ali to je krajem srednjeg veka i početkom novog veka se pojavili ti spisi i nema nijednog tog spisa, ja mislim da gotovo i nema nijednog, koliko sam od sad obavešten, koji je stariji od 11. veka, pa i Porfirogenitov, taj čuveni tekst, znači cara Porfirogenita o našem navodnom dolasku sa dalekog severa u ove krajeve, je kao prvi prepis, znači nema nigde rukopisa, nema njegovog rukopisa. Ja sam u jednoj polemici sa profesorom Radićem, još pre 15 godina, ne znam tačno da se setim, 2014. 2004. i nešto kasnije, kad je on počeo da piše protiv mene, protiv tako ovih drugih, ja ne znam, vjerovatno ste u onom pitanju i mislili da su to ljudi koji misle da smo mi starosedioci ovde, ne misle zato što im je to lepo da misle, nego tako dokaze istorijski pokazuju i ne samo istorijski, lingvistički i svih pomoćnih nauka da smo mi starosedeloško stanovništvo, da je to neka autohtona škola.
Ja jesam pročitao Milojevića kao jednog koga su takođe tako krstili, ili ne znam koji bilo još tu ljudi ranije, a danas to je bio sad pokojni Deretić i ljudi drugi, ima tu još živih ljudi koji su možda pisali više nego Deretić i pišu i sada, ima sve više istoričara, evo vidite, ovi nešto mlađi ljudi, pre svega Aleksandar Mitić. Jeste, Šargić Mitić, napisao se knjigu Nije bilo se obe Srba na Balkanu skorije i to ima ovde, ne znam, nijako je ovo desetovadnji dan, otko znam, to se širi vrlo brzo. Onda knjigo, evo sad sam je dobio neki dan, to 300 primjera, kao čak je on to sam finansirao, Aleksandar Mitić, Srbi, Goti, Sloveni, znači dokaz da je to isti jedan narod i tako dalje. Nije on nešto smislio, nego analizirajući dokaze i ono što je i Olga Luković našla, pa pokazala da je to tako, da je Ovidije još tako mislio. To je isto i Pavle Solarić, znači pred 200 godina, 250 godina, i napisao studiju koja se nalazi u Akademiji nauka, znači ovde na italijanskom jeziku, da smo mi, znači Srbi, u obliku naziv Sarmati i tako dalje, na severu smo se nazivali Sarmati i čak ispod Dunava bila je Sarmatija ili Skitija, tako zvana, upravo ovo predio Dobruđe. Dakle, u vreme Rima, tako su ili Grčke neke istorije ove, do antičke, znači da smo mi taj etnos koji je najstariji među Slovenima i da su Sloveni etnos koji ukupno, znači mi, u suštini je to su ime Srbi za Slovene, ali Sloveni ne postoje u izvorima. To retko ko podlače. Od sad oni to podlače, ja sam to podlačio, ne znam, taj pokojni Deretić i ostalo. Ali nije moguće da su oni sad malo najdublje ušli u tu analizu, moguće, ne mogu da kažem. Ja nisam istoričar, ja sam pravnik i ja nisam imao vremena da se bavim detaljno. Znači, ono što mi je bilo dostupno, ja sam to tako tumačio. Znači, ne postoji, zaista postoji sklavini, navodno. To Grci tako nazivaju u tim spisima. Naziv je kad je napisan i kad je počelo da se koristi termin, ja sam ranije mislio da su to, zaista, da je postoje u to vreme prvi put, da je Prokopije kaže ili šta ja znam, da su to Sloveni u 5. 6. veku, prvi put da se to pojavljuje, ili kod Jordana Gotskog, znači istoričara i istoričar je i ako je bio, čim se episkop, koliko se ja sećam, ako da ne pogrešim, ali međutim ne ispada da je tako. Ispada se taj naziv javlja negde u 16. veku, 17. veku, znači vreme kad Orbini piše svoju istoriju, malo pre su ne znam što o tome razgovarali, pa istoriju, ali on kaže ne istoriju Srba ili Srbije, ne kraljevstvo Srbije, evo kaže kraljevstvo Slovene, a govori pre svega o kraljevstvu Srbije, znači kroz istoriju. I antičku istoriju i tako dalje. Sad, ja moram da se prekinem, jer prelazimo sa teme na temu i vi to lepo obrađujete, ali idemo malo da probamo da klasifikujemo. Prvo, samo bih hteo da vas ispravim ili da dodam, nije general Vojtan Peko Dapčević oslobodio Beograd. Pa dobro, ja sam rekao navodno, nisam rekao, ne da, u pravu ste, pa to nisam htio da... Tu priče nema, njegovi doprinosi došli su... 5% je. Popali par puta. Naravno, jasno, nema spora tu. Tako da što se toga tiče, ja često se zaboravlja. Ja govorim u tuitoističkoj historiografije, mi smo učili u školi da smo mi oslobodili uz pomoć Crvene armije. Ha, bilo je obrnuto. I čak i ovaj deo koji smo dobili, znači ovamo prema Savi i tako dalje, nismo mogli tu, bez pomoći Crvene armije nismo mogli da dođemo posle do centra i tako dalje. To znam, to sve ok. Tako da ne, zarad istine, tako je, apsolutno. Koji su ove dana oslobađanje Beograda, apsolutno. Hteo da ove... Pa naravno, to je nemoguće ni zamisliti, jer to je bila vojska, kako kažem, 25.000, ne znam koliko je prešlo partizana iz Bosne, i onda mobilizacija, ili nije bila samo mobilizacija, bilo i oni koji su dobrovoljno dolazili, ali pre svega mobilizacija mladih, znači mladića koji nisu bili spremni, naravno, za ratovanje, nisu služili vojsku i tako dalje, i nije ni moguće bilo da oni nešto postižu, naravno to su pokazali na Sremskom frontu, poslije i tako dalje, ali mi smo to namerno, vidite, u bližoj istoriji sve iskrivljivali. I sad, kad smo mi već to dali, da ne zaboravim, ja sam sad neki dan bio tu, pošto sam prijatelj sa klubom generala i admirala, i smo imali svoju godišnju skupštinu,
naš, evo, slavni taj heroj, mučenik, tako da kažem, general Lazarević je tu bio prisutan i mi zdravstvenih nekih problema imao, i drugi se to događaju, ali je imao snage da govori, pominio je taj, on kaže, prokleti Hag i sve ono tamo kako se radi i kako se sudi, to nema veze, naravno, sa istinom i sa sudom, ali eto, tu smo, gde smo. Ali on apostrofirao nešto drugo, kad već govorimo kako mi, koliko smo ljubitelji istine. Znači, sadašnje događaje, to su skorašnji bili pre 25 godina, Kosovo i tako dalje, mi čak snimamo film, on je to naglasio, sa netačnim činjenicama. Da je na Košaru, na Košarima je izginulo 105 vojnika, znači boraca, a zapravo on kaže, to je, ta cifra je za ceo front od 60 km na granici, gde su bile stravične borbe, znate, bombardovanje i sve ostalo. Ili druga činjenica koju sad ističu, on nije pomenuo imena, ali negde on to video i vidi koji su to ljudi, da li su istoričari, ja nemam pojma, vjerojatno nisu istoričari, ali možda i jesu, da ističu da je otprilike bilo oko 10.000 civilnih žrtava u borbama, raznovrsnim borbama, znači im bombardovanje svega, svih naroda, što bi se reklo. Međutim, on tvrdi da je cifra duplo manja i da, nažalost, nisu, a može se, poimenično, gotovo svako, možda ne može baš svako, ali se napraviti spisak, znači mi to nismo uradili. Zašto? Rekao je, odgovorili smo, zapravo on nije znao odgovor, da vlast koja je došla posle smene onoga, da kažem, sistema ili socijalizma ili Miloševića, je, da, dok je bio Milošević, onda nije to bilo toliko bitno, jer kao žrtve su, nisu mnogo velike žrtve, koliki su rezultati, ipak se suverenite zemlje, pa što bi se reklo, na papiru odbranju, i na papiru, međunarodnom pravu i tako dalje. A kad je došla nova vlast, ona kazala, ali to su velike žrtve, nećemo da pominjamo. Znači, šta mi sad radimo? E sad, kako se vratimo u staru istoriju, vidite, sad ste mi to ispravili, naravno s pravom, ja sam to namerno, samo malo karikaturno to rekao, ako bi se, vidite, to je 20 godina ili 50, 70, kako mi imamo činično stanje sa istorijom, znači, ne izvodimo je istinito do kraja, a kamoli, iz političkih razloga, naravno, a kamoli sa starom. A mislili smo, nismo možda bili ubeđeni, ali dosta, jedan veći broj ljudi je ipak ubeđen da smo se mi ovde doselili, a da tu neki drugi narodi su starosedeoci i tako dalje, i što, evo, ja sam možda negde pominjao, možda i nisam, još uvek se zadržava, i posle toga što smo imali skup 2007. u Akademiji nauka o tome, o poreklu Šiptara ili takozvanih Albanaca, kako Zapad naziva, i mi čak, a oni sebe tako ne zovu, i gde je dokazano kako su oni došli, sa kaza, kada, kako, i naravno i na drugi način, nisu oni danas svi potomci tih ljudi, to su Parnoćini Srbi, to su drugi Cincari, svi čega, kad odete u Tiranu, ja sam bio na groblju tamo i 300 nešto naših grobova, znači naših mučenika, vojnika koji je stradalo prilikom oslobođenja, gotovo cela Albanija je oslobođena naše vojske, sada, 12. Vi vidite, po imenima vidite su to cincarski grobovi, to nisu nikakvi Šiptari, Albanci i tome slično, znači čisti. E sad, kakav je mogao da bude, dakle, mi smo to prihvatali zdravo za gotovo, a nismo sumnjali u te izvore. A izvori koji su navodno dokazivali naše doseljenje su falsifikovani. Gotovo svi, i svi, bukvalno, i ne tvrde to, oni tvrde drugo, da neki, hajde kako da ih zovemo, Sloveni ili ne znam, Srbi, podunavski prelaze tu Dunav, nešto iz tog predela, i drugo, da tu postoje ustanak domaćeg stanovništva protiv romajske vlasti, rimske vlasti i tako dalje, koja je pre svega u gradovima. To je neka istorija. Ako se ne dobro razumeo, to smo i malo pre ovim pričali, prvi ključni problem je što kada se kaže rimska vlast, ljudi imaju nekako to percipiraju kao da je to Italija i danas. Da, tako je. A to nema nikakve veze. Tako je. Drugo, ti Rimljani na ovim prostorima nisu bili nikakvi Italijani, to ono što ne mogu da shvate, nego jednostavno ono što je
ta rimska imperija imala sposobnost asimilacije. Tako je. Kao recimo Amerikanci danas i tako dalje. I oni su bukvalno lokalno stanovništvo je postajalo. Tako je. Tako je. Po gradu su nazivani. Taj su sistem kasnije prihvatili Turci, pa da, dolaze, tako je. Isto tako ovde osvajaju, pa imamo potencije, tako je. Tako da. Pa imamo tursku vojsku, sad činju Srba i srpskih komandanata. Tako je. Tako je isto bilo u rimskoj vojsci. Ne samo od Srba, nego i drugih naroda, naravno. To je problem koji kreće, znači to, kada se to razume, onda pada ta teorija, kako da kažemo, ovaj, u vodu, jer prosto tako nisu se oni sami bunili protiv sebe, to je sumanuta priča. Ali ja bih volio da se vratimo na početak i na... Pa ne, sami protiv sebe, ali izvinite, samo tu da neću dugo, vrlo kratko. Ali mi nismo smo imali priču i sa Turcima, sad kad smo pomenuli. Mi, i malo pre smo nezvanično govorili, čak pominjali i Karađorđa, vidite kako to sudbinski. A pogledajte, s kim se on borio? Polje jedinice, znači vojske, navodno carske ili necarske, koje su napadale njegovu ustaničku teritoriju, Srbiju, ko su bili? Polovina nisu bili Turci. Bili su upravo i Šiptari, jedan deo, a drugi deo su bili Srbi, pre svega iz Bosne. Šiptari su tu zanemarljivi. Pa dobro, oni su bilo zanemarljivi, ali bilo je dosta, znači, Srba, znači, ista je to priča. Znači, Srbi koji se nisu, kako da kažem, kako on, mnogo istoričara naših zvaničnih, tako da je smatra, to je sve romanizovano. Romanizovano. Šta znači romanizovano? Prihvatiti latinski jezik, izgubiti domaći jezik, običaj, tako da je, to ne postoji. To nije dokazuje ni arheologija, ništa. Najveći deo tog stanovništva staroselačkog, bližinska vlast je bila nešto približno, ne, nešto kraće, ali negde je bila mnogo duža, znači u našim krajevima, nije uopšte, to stanovništvo niti izgubilo jezik, niti svoje običaje, niti ver način života itd. I onda je brzo primilo hrišćanstvo. I čak prvo je primilo hrišćanstvo, jedno od prvih među narodima i tako dalje. Tako da smo mi hrišćani od apostolskog vremena. Naravno, ne celi narod, nikad nije bilo, nisu svi prihvatali nikad, pa ni danas. Nisu, imamo imena, mi imamo sad pravoslavne imena, imate ljude koji nisu kršteni. Imate, mislim, što je s jedne strane smiješno, ali eto, tako je. I oni se osjećaju kao Srbi, kao da su pravoslavni Srbi. A imate, dobro, mislim, razne pojave. Svi problemi i kreću da. Kada mi spajamo versku i nacionalnu tako, godinu, nažalost, i pravimo grešku. To je samo kod nas, samo otprilike izgleda. Ne znam da li drugi narodi uopšte ima da sve. Da ostali nisu, ali tako dobro, je. To je sad druga priča. Ja bih ipak voleo, bez obzira što vi kažete, ne smatrate se pripadnikom te autohtonističke istorijske škole, ali sigurno je da ste dali svoj doprinos i koji nije mali. Ali bih voleo da recimo, niko nije, nisam našao da neko kaže ok, autohtonisti su otkrili recimo ono što kaže recimo tri, ne mora pet, neka budu tri neka bitna detalja iz naše prošlosti, iz naše istorije koje su otkrivene tom autohtonističkom školom. Jer niko nije nabrajao, prosto se prihvata, kako da kažem, jer zašto vas to pitam? Zato što čitajući jednu i drugu stranu, a pogotovo su mi zanimljivi recimo na fejsu ovi koji su sa suprotne strane, koji su se tegli, da kažemo, zvanične historiografije, jednostavno oni imaju tu sistematiku i oni napadaju po tom sistemu, znači sistematikom, aha, to znači nije kako istorija ima svoje. Dok sa ove strane nekako to mi deluje malo haotično, jedan autor radi ovo, drugi radi tako dalje. E sad, zato vas pitam, da li možemo sistematizovati da kažemo, eto, na primjer, neka budu tri najveće otkrića onoga što je razotkriveno da je istorijska laž. Evo, ba, budem neskroman. Prvi put ovako odgovaram, pa ja mislim da je ovo dostignuće. Ako sam ja, a ja nisam. Ja tvrdim da nisam autohtonista, ne znam. Ja ne pripadam, nisam istoričar uopšte. Evo, Evans nije bio ništa, ali tako, bio je sasvim nešto drugo, pa je otkrio nešto na Kritu. Ne znam šta je bio Šliman, kažu kriminalac, prevarant. Mislim, ja pričam, ali malo smiješno je, ali nije smiješno, to tako dokazuju. Profesor Stanović govorio ne on, nego svi, njegov život i tako dalje. I prevarant, zaista prevarant, to je tačno. U Veli Troje, a kažu da je bio kriminalac, teški svetski kriminalac, skupljao blago, krao i tako dalje. I video sam njegovu kuću usred Atine. Imao je mladu Atinjanku, tako dalje. Znači, šta da kažem, mislim, smiješne su to priče.
Ja ne razumem kako se može zabraniti nekome ko uopšte je išao u školu da se bavi istorijom. Prvo, Herodot nije bio nikakav istoričar, čovjek bio putopisac, više geograf. Pisao, dnevnik je pisao, napisao je to tako i svi ti antički navodni izvori i tako dalje. Oni su uzgredno to pisali. Bili su vrlo često, znači, državni službenici, na visoki, na dvoru i tako dalje. Bili su i vojskovođe. Znamo Cezara. Pisao Galski rat i tako dalje. To, što bi se danas rekao generali, pa pišu danas generali istoriju. Jer stvaraju istoriju. Evo generali, naši generali, malo pa sam pominjao, znači oni su napisali nekoliko studija ovom sada ratu. Neki pišu pojedinačno, general Lazarević, pomenuo sam, čitao sam njegovu knjigu, general Pavković i tako dalje. Tu su činjenice date, oni sad ako istinito, ako stvarno pokušavaju istinito, ne znam da li baš svi, ima tu sujeta raznih i sakrivanja, ali to je to. I na osnovu toga se posle stvara istorija, da. Dakle, ja sam video da Troja ne može biti tu čitajući Ilijadu, ali pre toga sam video, ako nemamo sad vremena, mi to da otvaramo kako je došlo do toga. I ja sam video da je to lažna istorija. Podom toga. I nema čoveka na zemlji, niti se pojavio sada, niti oni koji me oponiraju nešto pokušavaju, evo profesor Radić je nešto to davao kao neke primjere, da neku grešku je otkrio, ok, ja sam to otklonio, zahvalio mu se, sve u redu, moja neopreznost, mislim, u tekstu, ništa nema da kaže. Pokušava da kaže, pošto je savremen istoričar, katolik, Kristijan, kako beše, Kribul, Francus, pisao da je Konstantin išao da gleda Troju da bi pravio novi grad, znači Konstantinopolj. Ali on nije, znači on je u 20. veku, on piše istorijski roman. I šta je mogao Konstantin da vidi tamo u Maloj Aziji, ako je to video? Jedino rimski grad, znači, Novi Ilij koji je u vreme Augusta napravljen po legendi da je tu negde Troja kako su već pre toga Grci napravili tu legendu. Heleni, mi kažemo Grci, zapravo Heleni. I drugi argument je, Plutar kaže da je Aleksandar tamo išao da da žrtve, trčao oko stuba i tako, tu sam ja imao neku pesmu, pošto sam eto, trebao da budem pandan Homeru na neki način, pa sam pisao pesmu tako za sebe i tu sam napisao jednu veliku pesmu posvećenu ne samo Aleksandru i Aleksandru i tako da. I sad, da li on uopšte trčao? To piše Plutarh, sad je ovo detaljnije, nisam to ranije mnogo ni pričao, ali pričam, koji piše 500 godina posle Aleksandra. A nema nigde originala Plutarha, to kaže profesor Radić. Znači, zvanično istorično. Pa šta sada verujem? Kome da verujem? Ja kao pravnik verujem samo originalu. Ja sam napisao to još kad je nastala ta polemika pre 15-14 godina, koliko ima, i profesor Radić je izvukao, nije važno kako, na jedan lukav način u rečenicu sam napisao, pa je on odgovorio, odgovarajući meni, da nema nigde autografa, kako se kaže, znači rukom pisanog teksta cara Porfirogenita. Ja sam rekao, ako nema za mene kao pravnika, ja ne smem da verujem nečemu gde nema originala. Pogotovo kod takvih stvari, koje su tako napisane da to ne može da se u stvarnosti dogodi. To je znači valjda neko, odnosno, ako sam ja taj autokloničan, nisam, ne vidim da sam autokloničan, ja sam običan straživač, kao svaki čovek, iz koje, zna koje profesije. Ili, moj kolega Dragoljub Antić, koji je nuklearni fizičar, i to odličan naučnik, u svojoj struci, bio pomoćnik i direktora reaktora i tako dalje, znači, on je pravio analizu tehničku, fizičku, od toga je počeo. Da li smo se mi mogli uopšte doseliti? Koliki to narod trebao da bude i tako dalje. Prvi put jedna studija napisana takav način. Analogije matematičke, fizičke i tako dalje. Kako čestiče Srbije. I da li on mogao da zameni neki drugi narod? Ili mogao da ga pobije i tako dalje? Šta se desilo sa tim drugim? I dokazao da je to nemoguće. Uopšte, onako kako je opisano kod Porfirogenita, ali i kod ovih drugih navodnih izvora. Prokopija, Jovana, kako se zvao, Efeskovi i tako dalje, mi imamo dva, tri, nema više. Jer tamo se ne opisuje nikakva dolaze, samo prelaze preko Dunava i tako dalje. Pa naravno da su prelazili ljudi. I kad je bila rimska granica, kad su bile legije, nikakvi nisu bili graničari na svakih metara i tako dalje. I su prelazili čancama, išli, dolazili, ženi se udavali, šta sve nisu radili, trgovali i tako dalje. Kako nisu oni bili pismeni, ovi ljudi južno Dunava pismeni?
Pa to je van uma razmišljanje. I sad, ko je taj ko će reći ja sam taj veliki istoričar koji to sam sve lepo izanalizirao? Naravno da nije, tačno. Šta drugo ti, ja kažem, opet tvrdim, ne pripadam. Niti sam istoričar, niti sam autohtonista. Zato što ja nešto želim da dokažem, zato što ja pripadam srpskom narodu, pa ja sad hoću da dokažem da je to moj narod najstariji ili šta ja znam. Ja lično za se utvrdio sam. Kada? Da nisam, znači došao sa severa. Imam haplotip E, gotovo da ga nema gore među Rusima i tome slično. Znači oni imaju ovaj drugi, Kljosov je to dokazivo i tako dalje. Kao slovenski, što bi se rekao. Kako oni to kažu. Ne ostupaju od te teze Slovenu, a ja sam njima rekao, po jedinima, dogod ljudi ne kažete da su svi Sloveni Rusi, imat ćete probleme. Bar Rusi, nećete Srbi, evo. A mi smo stari, evo, pokazalo smo stvarno na stari. I oni dokazuju, i Trubačov kao lingvista i tako dalje, da su ispod Dunavlja svi. I svi drugi, evo sada, najnovije, sad će, čuo sam izaći, već knjiga prevedena, Marija Alineja, znači ovo, stvarno, pa reklu još od, da kažem, iz kojih vremena, iz neolitskih vremena našeg jezika, koji, a svi drugi jezici se razvijaju od našeg, znači, ukupno je i ta priča. Ja malo pa se pominuo Solarić i tako dalje. Pa je li Solarić bio kao veliki lingvista? Je li on uopšte, on staje, ne znam šta je. Ili neka Olga Luković, Olga za Luković uopšte ničim od toga nije bavila. Bilo obično, mislim, završila šta je završila. I kad je došla tamo u Pariz, počela, došla do toga, počela da vidi da nešto nije tu u redu sa tom pričom, doseljenjem. Vidi se, to nemoguće. I kad je počela da čaprka jezik i šta drugi kažu, ona se znašla u čudu. I ona mi je šapnula, ja imam ovde i sliku, ne znam, malo sam pokrivao ili niste. E, znači, kad sam imao promociju, kad je imao promociju u Aranđelovcu, pred godinu, dve, pred smrt, ano, bila je već, ono, faktički nije govorila, imala je onaj, šta je imala, infarkt i tako dalje, i svi me pitaju, je ona to već nešto govorila? Ne, ništa nije govorila. Samo se nagla meni, ne znam šta je to učinilo, da li što sam ja pričao nešto posebno i tako dalje, ili neki trenutak božanske neke nadahnutosti, i kaže, bukvalno ovako, to sam pominjao sam skoro na jednom skupu, ali nigde nisam, ne znam, na televiziji, ne, možda i nisam. Ja sam, kad sam čitala Ciprijana Robera, šta kaže u našem jeziku, plakala. Plakala od sreće, jer on hvalio naš jezik. I ne samo on, evo profesor Dristanović pokojnik, koji je bio lingvist, koji je znao starogrečki, preko desetak jezika, ja sam bio prisutan kad je razgovarao sa Priceom, sa Nelsonom Priceom, na engleskom, naravno. On kaže, naš jezik je čudo. Može sve da se izrazi. Čak sadašnji ovaj, koga mi koristimo, kojim procenat od fonda reči, posle Vukove ove, da ne kažem, da li je Matijesa koji je napravio u jeziku našem i tako dalje. A šta je moglo nekad? I sad, svi to dokazuju, i uticaj na stvaranje, znači, latinskog, i grčkog, i bugarski jezik, koji je srpski samo malo izmenjen, ništa. Znači, u čemu je sa stvar? I sad, ko je sad tu stvarno taj, znači svi su, gotovo svi, ja ne znam ko nije saj autohtonista, ne samo od Srba, ako mislimo na Srbe, e sad, znači tu je jedan manji broj Srba, ali svi onda ispadaju ti autori iz ranijih vekova autohtonisti, koji su iz drugih naroda, gotovo svi. I sad ja razumem, velika je, to ja sam razmišljao o tome. I ovo što vi govorite, da, i ove sam malo prepominjao, ove mlađe ljude, znači to je to. Prvi su mladi, oni su već veli, mislim, nešto, oni su, ja sam njega pitao, evo ga, Mitića, kako je on, mi smo išli tamo u Niš, bili su simpozijom i tako, on je dolazio i onda studirao i čitao jedno i drugo. I ono zvanično, i ovo što je ovde servirao, da li Deretić, da li još drugi, gde su dolazili drugi, nije samo Deretić tu bio. Od mene je pročitao ovu prvu knjigu, sad sam poslao Ristanovića, nema te knjige Odiseo Zlatno runo Jadrana, izdavač prije 14 godina ne izdaje, zašto? Zato što je Price-a štampala, verovatno, pa ne znam da mu verovatno to nije ni prodala, ne može da proda, nije niko predstavljao njegovu knjigu. Ja sam ga odveo, znači, kod nje, kod, evo, gospođe Pešić. Vesna Pešić. Zašto je on teo? Njen otac bio Radivoje Pešić, tako, ili on bio autohtonista? Šta je izveo? On je lepo napravio tablicu, tamo to neke, to su kao pismo i tome slično.
po ugledu na, na ono rasensko pismo. Odakle raseni ispada da su negde odavde to našli. Pa je li logično da su raseni Turci, tako su oni došli iz Podunavlja tamo? Ili bar iz Lužičke Srbije? Pa je li to logičnije nego da su došli preko 2000, gotovo koliko ima, 1500 ili 2000 km iz Male Azije, kako kaže Herodot? Pa naravno da je logičnije. Pa nikako su mogli da se prevezu. Pa to čak i Deretić, evo tu je da, o tom. Pa Deretić, kad se govori o Deretiću, pokonam, znači, s kojim sam ja sarađivao, to nije sporno, ja ništa nisam sarađivao, ja sam samo pugao ovde, eto tako, duže se i pomagao što sam ja mogao. Poštujem, znači, njegov rad i ja ne mogu da kažem da je, da, da je to sve zabacanje, daleko toga. Ali i on imao grešaka. I on je sam to napisao da su isto po Herodotu, ne znam, raseni tamo u Mala Azija. Pa nije tačno. Pa njemu se činilo, jer Herodot nikad nije bio ovim kraljima. On je čuo, samo priče. Kako verovati, znači, svakom zapisu, kad se uporedi razne, razni zapisi i tako dalje, ali je to metod istoričara. Pa i najstariji izvori, pa drugi, pa možda i ono što oni vrlo često izbjegavaju, kad iz kasnijih vremena neke analize, koje su, pa no, to je iz kasnijih vremena, on je, nije prvi taj izvor i tako da je događaj. Pa čekajte, možda je on bio pametniji od mene, pa je već napravio analizu koju bi ja trebao da razmotrim. Ja nisam imao našta da se oslonim kad je pitanje Troje, osim Ilijade. I pitao sam profesora Ristanovića, znači on je imao dva magistrata, jedan ovde u Zagrebu, drugi na Sorboni i doktorat na Sorboni, doduše na, na bližoj istoriji italijanskoj i tako dalje, Garibaldi, ali znači znao stari i od studentskih dana se bavio tim pitanjem. Znači, išao od ostrva do ostrva, tamo brat mu imao vikendicu na Hvaru, istraživao, tačno po Odiseji. I ja ga lepo pitam, pa dobro, zašto ti si znao i grčki i tako dalje, zašto ti nisi odredio sad ovaj Troje? Pa nisam smeo. To je jako teško, nije smeo. Jedva je ovo meni, znači, recenzijicu napravio, tako da nije jedva, on je meni čak napisao da sam ga ja inspirišao. Ali nije sreo do nikoga tako ko bi se usudio. Ja kad sam video, znači kad sam prošao da vidim, pa to je jedino mesto koje može da odgovara. Ili je to sve laž? Pa čekajte, ako je sve laž, onda kako može biti da su opisi slažu se sa terenom? Vi ne možete da nađete bajku u kojoj bajka priča nešto, nema veze, ili narodna pesma. A gde se to događa? U narodnoj pesmi može desetercu, ne znam koja, da se prenosi, pa se menja kroz ovo. Ovde ništa nije promenjeno. Ili vrlo malo, kad su par, nekoliko redakcija posle prevoda, znači Helena ka petom veku, pa u Aleksandrijskom i tako dalje. Vrlo malo. Sve je na terenu tamo. Kao da gledate bitka kako se razvija. Ja sam sa generalom Pantelićem, kad smo išli pred 10 godina, mislim, na drugi način, pa smo zajedno išli gore, pa gledaj, Troja. Vidiš tvrđavu, samo, pa recimo, u ovoj knjizi to nema, ili možda ima, evo, ili naš zmaj pesnika je tamo prolazio, valjda, otkud ja znam, on je to video, tamo se činilo, to je gorda Troja, Troja naša, on peva. A pazite, ja nisam znao, ja sam mislio da on to piše posle oslobođenja, 12. Zaboravio sam kad je umro, pa mi, kada mi Kresnić, pa znači kad je umro, kad sam dao knjigu, pa nisam gledao. Aha, i onda ispravim posle vidim. Ja vidim da je to njega faktički bila vizija, on je video tvrđavu ili išao gore, šta ja znam, išao u Crnu Goru, to znam ja sad, gde je bio čovjek išao, pesnik bio, lekar i tako dalje. I šta sad? I on je video to i napisao, kao, znam si ti Piro, ja dolazim posle gotovo 100 godina, koliko ja dolazim? Bukvalno 100 godina. Znači, je li to neko dostignuće tih? E sad, ako bi neko osporio, pa ja ne znam čemu je stvar sad. Recimo, nuklearni fizičar ako se bavi, ako se pravnik bavi, ako se neki drugi, ako se lekar bavi istorijom. Pa je li zabranjeno nekom se bavi? Ja sam pitao profesora Radića. Ja kažem, pa dobro, je li vama dozvoljeno kao istoričaru napišete neki pravni podnesak? Možete sami napišiti. Pa jeste, mogu. Šta je problem sad ja isto da čitam šta vi pišete? Vi ne pišete za sebe, za istoričare. Niti lekar sve ono što uči i tako dalje predaje lekarima i dodaje i tome slično. Nego za ove laike, znači za bolesne ljude. Istoričar je dužan valjda da govori istinu. I da dođe do istine ako može. Ako ne može, on kaže ne znam to tačno. Ok, pa da vidimo, da razmišljamo. Profesor Leon, profesor Jović, antički, on je stari vek predavao, Prištini duše i tako dalje.
Da li je on sad zvaničan ili neki autokolonista? On je pri kraju života 2002. izdao knjigu Srbi pre Srba. Znači, samo evidentirao dokaze, one gde se nalaze imena i tako dalje, i drugi dokaze, gde to ukazuje. Drugo, Relja Novaković, je li on bio, šta, autokolonista? I šta je uopšte problem da čovjek bude autokolonista? U svakom narodu, evo, u svakom narodu, ja ne znam koji narod postoji u Evropi da se ne tvrdi da su ti ljudi sada, znači savremeni ti ljudi, ne znam Šveđani, ne znam šta znam Finci, ne znam ko, da tu nisu stanovnici bar od nekog vremena na toj teritoriji, ili možda od Bajkana. Toga gotovo nema, to ima samo kod Srba. A kod nas je, evo i Bugara nema. Nema, i Hrvati su počeli, ne uvažavaju, znači, to je spise i tako dalje. Oni tvrde su ovde, naravno da jesu, od Srba, pokatoličnih i tako dalje. Ali šta je sad problem? Znači, jedino kod Srba tu nešto treba da bude da smo mi kompletno došli. Ljudi, ja sam rekao i profesor Radić, evo sad kad sam bila ta predavanja, kažem, ok, ja nikad to nisam verovao i kad sam bio u školi, nisam verovao ni da je Troja tamo malo jazio, ja ne mogu da dokažem, šta sam ja mogao da, mora sam da pričam ono što priča nastavnik. Ali šta sad? Znači, niko ne spori da smo delimično, da ti ljudi koji su dolazili, možda po tim navodno izvorima i tako dalje, ili nisu nam potrebni izvori, naravno da su ljudi preko Dunava se ovde naseljavali. Kada? Kada slabi Rimska imperija? Pa Đorđe Janković, znači, to dokazivo, ne samo on. Znači, nisu njegovi radovi samo njegovi, ima drugih, ima Rusa, ima svega. Znači, da se vraća to stanovništvo, a kad su došli Rimljani, mi kažemo Rimljani, znači, ko je došao? Niko nije, došli su narodi razni u toj vojsci, znači, pod komandom Rima. Znači, ne ovaj teren, ratovi bili, to je zna istorija. Znači, jedan deo stanovništva nije to hteo da ostane, pa su bile krvave bitke, pa su bile pobune. Pa desetogodišnji rat, nas ono Baton, Ilire, tako dalje. Pa isto je bilo i ko su Turci bili. Pa smo se povlačili gore, ili bila se oba Čarnovića, pa čak u malo Rusiju. Evo tamo od sada ovo što se događa, znači, znate već, kako se zove, Donbas i tako dalje. Dobar deo su Srbi, čisti Srbi koji su, znači, došli pred tri veka, dva veka, koliko, tri. Znači, i mi danas idemo, pa se ženimo gore, pa se udajemo, pa tako dalje, svuda. Dobro, doduše, sad idemo po celom svetu, celo svet naš, znači, Srbi je celo svet. Ima nešto, dobro ste opitali, znači, u našem mentalnom sklopu, što mi nikako neće, mi samo zdravo za gotovo. Srbi su takav narod, bukvalno rečeno, malo analitike. Kod naše braće ili opet da kažem Srba, Rusa, Ruso-Srba, je malo drugčije. Ne kažem da je dobro idealno kod njih. Isto njima su Nemci iskasapili istoriju kompletno. Znači, ali su oni sada vraćaju, ima istraživača na koji idu duboko, duboko i prave analize, jako dobre analize. Znači, kod nas nema analize, rečeno, napisano, ko je napisao, na zapadu, završeno. E sad, kad bi to neki zapadnjak pričao ovo što ja pričam, ovo mi je bio slavio, bez problema. Pravi se onda pojavio sa nekim glupostima, ovo knjiga ovde, daj da se vidi, svuda objavljeno u štampi. Ko će mene da objavi? Vrlo teško, na elementarnije stvari. Šta će sigurno u knjigu, pa kažu neko prikazu, šta je ovo? A to je srpska prestonica, ljudi, nema veze, čak da nema veze s Trojom. Da vi znate, to je srpska predstavnica. Evo, ljudi se snimaju tamo i išli su i snimaju, već se to malo ide, to samo bolje, snimaju i filmove o, kako kažu, emisije o skadru. A ja nisam mogao da dođem do slike. Nisam mogao da u Albaniju ići, pa se dođe u ambasadu, pa ne znam kako. Pa mi je čovjek poslao 4 slike tvrđave odru. Nemam predstavu. Treba pišem kako da napišem kad nemam predstavu tvrđave. I prvo, ja sam napisao knjigu, ali nisam se popeo na tvrđavu. Tek posle sam se popio i vidio da je to identično onako kako sam napisao. Išao sam do duše dole, kratko, sat, dva, tako sam mogao, pokojni Đorđe Janković, put i kako to ide, iz, kako se zove, iz ovoga starog grada, takođe, Ulcinja ili nekadašnjeg, kako su ga zvali, Kolhidijuma, to je dokazano, je to tako zvano, to je staro stanovištvo, prestaro. Ja odem tamo, kako se zove, minibus i tako dalje, tu, ja dođem da vidim, toliko mi je želja bilo da vidim tu tvrđavu. Ja vidim, zaista jeste grandizno, nije sporno, sam iz podnožja, a tačno onako kako se ja zamišljam. Već u tim kad sam otišao, govorim da je tek nešto. Ili, kad sam otišao na, evo, skoro pre 2 godine, na, kako se zove, Mikena,
Mikena i Sparta. Za mene bitno, za druge ljude uopšte ništa nije bitno to. Tačno onako, otprilike, možeš da vidiš proporcije grada, tvrđave, koji jeste velik, doduša, ali daleko manji od ovog. Ili, recimo, Sparta jeste ono u ravnici, faktički, nikakvom bregu, nema ne veste. Znači, sve je realno onako kako piše u Ilijadi. I sad, da li je to izvor? Molim vas, ako je pesničko delo, zašto? Zašto ne može biti izvor? Ono je napisano samo u nekim strofama, hestometrima, nije bitno kako. Ali isto piše kao istorija. I vi to nalazite na terenu kao da neko piše. Evo, to je tako bilo, to je tako bilo, to je tako bilo. I vi vidite to. I profesor Jestanović to sve našao na terenu. Ostrva, pećine, sve živo. Pa je li to neko dostignuće? Je li sad profesor Jestanović autohtoničar? Pa on nije čak ni znao, nije ni čitao, ni Derevića, ni ne znam, tek mene ovo kad sam ja preneo i tako dalje i još neke stvari, uopšte ništa nije znao istoriju. Ali on je nepristrasno radio to, nije bitno koji je to narod. Znači, tu se događa i događaju. Pa li to neko otkrićivan? On to pre mene radio. I ja njega ni uopšte nisam znao. Eto. A ovo je druge da ne nabravim. Pa mislim da ima puno tu otkrića. Puno otkrića. I sve više. Evo, pa vidite ovde kako krenete. Pa vidite ovde. Ja, to je Milanović. Ne znam, je li on istoričan, nije istoričan, bio s katolozima i tako dalje, ja sam ga pronašao, pa knjigu učitao. On je tvrdio da je 16.000 godina, neku starost, tako on, da li je po Velesu, Srpa, da je bio alatka Boga Velesa i tako dalje. Ja sam to uneo. Zašto? Sve ovo što i Deretić misli da je, ne znam, od Serbona, da li ovo, tako dalje, činilo mi se, to ipak mora da bude i stariji. A i drugi dokazuju da je stariji. Ali gledajte sad ovde, vi imate ovde Dačane, koji su Srbi, apsolutno, nije sporno. I dokazano, i po izvorima. Oni imaju, to se vidi ovde, nema sad mogućnosti, ima zamah i to je mač u obliku srpa. Pa šta sad? Turci su imali obrnuto, ono kao polumesec, da je ovo ponašaju mesec, a mi smo imali to. Znači, da li je moguće da smo po toj alatki, ali to je alatka koja vodi poreklo od kad možemo da zamislimo. Od kad je čoveku takva alatka bila potrebna. To je za žetvu i za borbu. Znači, od kad je postao ratnik. I od kad je taj stalež, ako je bio, ja to nisam tvrdio, nego Rusi, kako se zvao, da je to ratnički stalež, to Antić prihvata i tako dalje. To je tako da su Srbi ratištaju, da su držali krajine. I zaista jeste. Ako se gleda po teritorijama, oni jesu bili na krajinama. Da se tako formiraju Srbije kao vojne, krajinske, kako kažem, države, državice. Znači, sastavljene od vojnika, od onoga što su kasnije bili, kako mi znamo, kozaci. Evo danas svi hoće da budu kozaci. I Srbine ovde hoće da budu kozaci, da nema pojma ni šta je kozac. Znači, oni su živjeli sa porodicama na nekom teritoriju. Pa imali smo naše krajišnike, evo, Štitilje, Austro-Ugarsko. Imali smo druge strane, Bosanska krajina, pa kaže krajišnik. A zašto krajina? Ne po Srbima, nego po muslimanima koji su se borili sa Austro-Ugarskom. Pa imamo našu ovu istočnu krajinu, pa imamo, čak krajina se zove, ono, tamo prema sadašnjoj Albaniji, od Ulcinja i tako dalje. Znači, a šta ako je to tako? Da su ti ljudi bili naoružani takvim nekim mačevima, još starim vremenima, znači 5-10 hiljada godina i tako dalje. Kad su morali da budu. Oni nisu bili ratnici i ovde u vinčanskoj civilizaciji manje više znamo da toga nije bilo. Živjeli u nekom socijalizmu, komunizmu, ajde šalimo, ali takva je neka forma bila. I nije bilo ratnika, nego lovaca, ali kad je su počela borbe, znači sa nekim plemenima koje na tu veliku teritoriju dolaze, kako oni misli, a to ispada da je tako, znači onda su imali nekako oružje. Zašto? Bilo tako, pa šta, evo je vreme Rimljana, je bilo tako. A drugo, mi imamo još na kraju prvog milenijuma nove ere i tako dalje, imamo Srbe na severu, znači gde je sada istočna Nemačka i tako dalje, gotovo i dublje, sve do ranje, malte ne. I pitanje, šta Tacit govori o Germaniji? Da li on govori o nekakvim Germanima ili borbama s nama? I drugo, samo ime Germanije. Jer profesor Radić kaže, nema originala tog teksta. Nema Tacitova ruka da je to napisao, to je neko drugi pisao. I da li je u nekim drugim vremenima dobio naziv Germanije? Znači, to je veliko pitanje. A to su naseljeni, evo dokazi. Evo, je li Ivo Vukčević autoktonista? On je uzeo izvore Nemačke.
sadašnji nemački, tamo piše, ovde Srbin, ovde Srbin, ovde Srbin, tako dalje. I grado, i sve živo, države. Znači u to vreme. I oni tek u tom vremenu su pokatoličani. Do sad su bili pagani. Kao što su i svi Rusi bili pagani. Znači od Dunava, malte ne od Dunava, Dakija je bila, već imala hrišćana i tako dalje, prvih vekova, ali sve Kijevska Rusija pa nadalje tek dobija, znate kad ono, pre 1000 godina. Znači hrišćanstvo. E sad, ne znam, mislim, to je sad priča za, mislim, kažem pitanje za odgovor neki, ja ne mogu da do kraja odgovorim, jer ja sebe stvarno ne smatram nekakve ugnostne, ja prihvatam, ali ovde nisu sad tumačenja, ne znam, nekih ljudi koji su, nisu samo istoričari. Dokazi, ja uzimam dokaze svih. Ako ovo dokazuje moje, da je, ovde je samo pitanje kontinuiteta, a ja mislim, evo, da ovo samo to govori, dokazuje. Ja sam došao na tu ideju, kako? Evo, ako smo se doselili, ovde su bili neki ljudi koji su govorili sasvim nekim desetim jezikom, znači šta god je u našem jeziku, to ne može da ima veze sa Trojom. Niti sa rekama, niti sa onim imenima, sa planinama, ničim. Međutim, kad vi pogledate Skadar, Skamandar, to je bila prva asocijacija. Iako ovo što je postojio, ja sam vidio, znao sam je to stari grad, ali ja ne znam bliže podatke. Pokojna Ranka Kujić mi je, ja sam tada dolazio, u to vreme bio nekad, šta je bilo, u domu vojske je bila promocija knjiga Relje Novaković, da vidim, prvi put sam tad vidio i Olgu Luković, ja sam istupio, prvi put 200 ljudi je aplodirao. Znači, i rekao šta ja mislim, ona je ustala i kazala na keltskom, se Skamandar ima značenje jako duboki kanjon. Pa šta sad da radimo? Ja stvarno mislim da je to Morača i dalje je to duboki kanjon. Šta je? I sad pitanje Kelta. Mi to, za nas je to, pa kako celo, kakve veze mi imamo? Pa crnjanski pisao tamo našim nazivima i tako da. I ima taj sličnost. I sadašnji tihovi jezik ima reči, ima tako da. I da li je to sad, što je Deretić pisao, da li je svoje glave ili on to zamislio, da su Kelti, Geti, da je to, možda je to greška, Geti ispadaju, Goti i tako dalje, onda su prisvojili da su to Germani, a nisu, to očigledno, znači Goti i Geti, imate izvore koji kažu, Teofilaks, tako zvao Simotaka, direktno kaže da je to staro ime njihovo. On naziva Sklavine, a staro ime je ime Goti, odnosno Geti. Geti. A Geti i Goti, to je da... E sad, šta da vam kažem, mislim, to je da priču. E sad, često ste u ovoj priči spominjali jedan naziv koji se dosta domaćio kod nas, to su Sloveni. Da, dobro... Ja bih volio da vi meni definišete Slovene. Ja, kako da odgovorim, mislim... Ja lično, kažem, ne volim da taj naziv upotrebljavam. Malo pre sam rekao to. Znači, ako gledamo istorijski, to su sigurno dokazana dva naziva za ovaj narod koji govori bliskim sada, narod, kažem, ili narode, bliskim ili istovetnim. Znači, može da se tumači da su, bez obzira što su toliko neki slovenski jezici otišli daleko, da su ipak neki dijalekti, neki su sajsti dijalekti. Jer vi, ako odete iza Rumunije i govorite, sve razumete. Znači, savremeni Rumuni. Znači, maloruski, taj jezik, ukrajinski, pa ne vidim da je mnogo različit, mislim, za naše razumevanje od ovog makedonskog dijalekta nešto. Znači, na kraju oni tako i kažu, Srbi su s jedne i druge strane. E sad, šta su to sa Sloveni? Ne znam. Kosov je po haplotipu određivao da oni koji preteže po haplotipu da to nosilac to slovenskog. Znači, to jeste kod Rusa, kod Ukrajinaca, kod Belorusa. Dobro, zašto je to tako? I sami ste rekli u jednom trenutku... Ja sam rekao kad sam siguran da se pojavljuje taj naziv. Ja ne znam za dokaze da se pojavljuje u starim spisima. Nema ih. I u tim starim spisima piše Sklavini, a to nisu Sloveni. To je izvedenica ovih ljudi koji hoće tako da to kaže, to su, ne znam, zvanična istorija ili zapadna, naša i tako dalje. I zašto je to sad važno? Ako kažete, svi su Srbi, onda naši Srbi, kažu, to ne može, gde smo mi sad svi Srbi? Ako kažete, svi su Rusi, a ne mogu da budu svi Rusi, ne volimo baš sve Rusi, da smo sad Rusi, neću da budem Rus. Ako gledate naučno, ja jesam Rus. Znači, ovde se zvala zemlja Raška, i do juče se tako zvala i tako nas i nazivaju mnogi. Znači, jesmo rasi i trasi i rasi i tako dalje. I ja mislim
Ja stvarno mislim, i naučno, i po jeziku, po svemu, mi smo deo Rusije. I Rusija treba da sve Slovene počne da zove Rusima. Ako misli da izbegne političke ove strašne probleme sa Slovenima, koji su i bili i ranije, ali evo, ko zna šta može da se izrodi iz svega ovoga. Znači, nije problem, zadržat ćemo ime Srbin koji ovaj kaže, evo ja sam Srbin Crna Gora, šta je problem? Nikakav. Možda neko neće, ne mora. Neka se osjeća kako hoće, ali mi isti jezik, malte ne zborimo. Iste običaje imamo. Iste, zaista iste. Vi kad odete, ja ne znam koliko je ko bio, kad odete u Rusiju, pričali su mi i drugi ljudi, nije moj utisak. Odete u Moskvu i vidite koliko to sasvim drugačije, ali mnogo bolje nego smo mi. Nažalost, je tako. Mnogo bolje. A u drugim sredinama to je još više. Po običajima, pa bolje. Oni imaju pobožnost, neku posebnu. Ne morate da idete u crkvu, oni razmišljaju, zašto? Ja sam razmišljao, to je velika zemlja. I vi nema, vi niste ovde tako gusti, jedino u velikim gradovima sa ljudima. Vi ste u prirodi, ta priroda je čista, lepa, čudna, i vi morate da razmišljate, ajde i o Bogu i božanstvu i tako dalje. Zato je nastala ta mitologija, verovatno šta ja znam, malo specifična gore na severu. Znači, i zaista se drugčije ljudi osjećaju. A ovde je drugo, vi ste malim na malom prostoru. To je, ima mnogo dobrote, lepote, svega ima. Evo, kad govorimo o Srbiji, ona je na rudama, zato i hoće ovo da nas, evo, razoru, da urade šta hoće. Ona je bukvalno na rudama. I meni je jedan geolog, koji je bio poreklom iz Crne Gore tamo, ali je radio ovde u Srbiji, jednom sam bio na moru, kad je bilo davno, i stručajno se veći ovako vidimo, pa ne, samo razmišljam, kaže o Srbiji, kad je čuo, dakle, što rekao da vi razmišljate? Pa na svakom 2-3 kilometra je nova ruda, nova voda, druga voda i tako dalje. E sad, znači, mi imamo drugi utisak, danas je autobus, prevozno sredstvo, koji imamo, oni sednu u avion i to, ništa, ja se čudim, kako može da ode tamo i da prođete toliko kilometra, ništa. Jer oni ne znaju čak svoju zemlju. To je ogromno, kako možete da shvatite toliko? I ona, Tovčev, kako je govorio, Rusija se ne može shvatiti i tako dalje. Znači, ali sad, mi treba da se približavamo, hteli ili ne, njima. I oni nama. Oni nama dobar deo žele i tako su i učili i sve više uče. Ali kod nas je malo druga priča. Mi sad iz naše gordosti hoćemo mali da se spasemo, da nas neko zaštiti, veliki brat koji je, po, ajde da kažemo, po godinama starosti mlađi, ali je veliki, narastao je. Ima i toga, jel da? Imate malog brata, starije, ali vrlo mali. A sad treba ga štiti onaj veliki. Ali mi nećemo da kažemo, ajde, ti si sad ispred nas u tome, a mi ćemo ti pomoći ovo što možemo i tako dalje. Sve ove knjige o čemu vi govorite, i dobro ste sve ovo lepo pitali. Pazite, šta je problem? Pa oni ne znaju za ovo naše. Ja sam nosio pre 4 godina na Slovenski kongres dva kompleta ogromna ovih knjiga, Deracija, Antića i tako dalje. I moj, to sam dao Platonovu, koja je bio još Kikišev, znači i tako dalje. Ja sam svoju knjigu dao i generalu Ivašovu, jednom ovde, jednom tamo i tako dalje. Znači, oni nemaju prevoda, osim ova moja knjiga što je bila prevedena na ruski, znači to treće izdanje i drugo, oni gotovo da ne znaju ništa od svega ovoga što mi ovde pričamo. A mi opet ne znamo o njima. E, to je taj problem. I sad, u čemu je problem? To je državni problem. Znači, zvanična naša politika neće da ovde sarađuje s nikovom i obrnutom. E sad, pojedinci, neke ustanove ovako, tako da kažem, koje su manje i koje su manje više privatno nekog karaktera ili kolektivno, oni to nešto rade. Ali to je tako malo. Treba jedinstvena, recimo, Oleg Platonov, znači, govorili smo, znači, on je istraživao masoneriju i sve ostalo, ali inače je doktor ekonomskih nauka, ima taj neki institut za rusku civilizaciju, on ima plan, program tamo da napravi enciklopediju slovensku, više puta su oni to pokušavali. Ali oni ne znaju nama gotovo, vrlo malo. I sad, ko će da prevede tako velike knjige? To ne može pojedinac. Ja sam jedva mogao, kako sam to, ne mogu da pričam, znači, preveo to na ruski. Da nisam preveo, sigurno nikad ne bi bio primljen tamo, niti ja, niti ovi drugi, jer oni su videli te radove, ko bi to zapazio i završao na priču. A ovo sad postoji, znači, knjiga ne ova, nego drugo, treće izdanje zapravo postoji u njihovoj nacionalnoj biblioteci. Ova žena koja nas je i predložila posle akademiju, koja je rekla da je knjiga bomba protiv naših neprijatelja,
pročitavši na nesavršenom prevodu ruskom, uopšte nije, verujem, dobar, to ovo što je maltene studentkinja prevodila, mlada jedna koja tek završava i tako dalje, ruski jezik, tek sad, ako Bog da, da imam da se uradi dobar prevod, i na ruski, i na engleski, ovog četvrtog izdanja, pa da, bi bilo neke sreće i na kineski, jer to veliki narod, svaki je gotovo na svijetu čuo za Ilijadu u svim školskim sistemima i tako dalje. To je posle, znači, Rgvede, najstarije nešto što ima civilizacija, evropska sigurno, ali to se dokazuje da je ovde nastala i Veda. I ima dobre argumente. Ja sam mislio da je u pravu ovaj Tilak i tako dalje, međutim, da, on je ipak u pravu. I verujem da je to ovde nastalo, to sam izmenio posle mislije. Ajde, već spominjemo vašu knjigu koja je sigurno jedan od značajnijih dostignuća otkrivanja naše prošlosti i prošlosti ovih prostora. Recite nam u par kratkih crta, koji su to termini i koji su to predeli koji se poklapaju, znači kako u toj grčkom pretpisu, tako i sa ovim što ste vi otkrili? Pa vidite, u grčkom nema ništa. Ništa, ja sam čitao, znači ovo sada što je profesor Đurić preveo, znači prosto onu verziju koja je, koliko ja znam, to je treća neka redakcija, ali aleksandrijska, treća, aleksandrijska, koliko je pre bilo, ne znam, tvrde da je to treća. Znači prvo kad je prevedena sa našeg starog jezika, frigijskog, brigijskog, ili ajde, ne znam kako da približim to uopšte gledalaštvu ili slušalaštvu, staromakedonskog, starosrpskog, taj makedonski je stvarno starosrpski jezik. Pogledajte kako se zove, ne samo u makedonskom savremenom, nego i u našim, južnim našim predelima srpskim, učitelj, daskal, daskal. Što daskal? Pa u Ilijadi piše da se piše na daščicama. Na lepo složenim daščicama. Šta je knjiga nego lepo složene daščice, veštačke, drvene daščice, papir, sad od drveta se pre svega tvari. I tako i na severu. Imamo Velesovu knjigu i tako dalje. Znači, imamo ime za slovo, bukva. Neko našem jeziku bukva, bukvica, bukvar. Šta je bukvar? To je neka knjiga ovako složena, gde su slova, bukve, uče se ljudi. I ko uči? Uči čovek daskal, koji dasku na daskama piše. Jesmo li mi u školi upravo to radili? Jesmo pisali na tabli, šta je to daska? I to je hiljadama godina unazad. Bilo ovde da su Tunguzi, da su Turci, da su ne znam koji narod. A evo dokaze, nisam ja, znači ni arheolog, ni ništa, ni lingvist, ništa. Dokazuje se da je to kontinuitet jednog te istog naroda, naravno, uz neke primese drugih dolazaka i tome slično. To niko ne spori, pa ostali su i neki Turci ovde, pa su postali Srbi. Ima, ja znam, kad sam studirao čovjeka, ja sam Turčko porekao, dobro, šta radimo? Ima i toga, ali pretežno je, znači, isto stanovništvo, to je antički dokazivo. Ne drugčije nije moglo da bude. Ne samo ovde, na celom slovenskom prostoru. I da nije bilo se obe naroda u onom obliku kako mi učimo, nekakvi ogromni narodi su se odjednom preselili i tamo otišli, tako da. Ne, to su samo vojničke družine. Znači, vojska, ajde da kažem, i nešto malo uz vojsku. Ne, vrlo retko, vrlo retko je da bilo neki narod, neki teo da se preselio. To je u opisima nešto pisao, pa to su haos, po te opisima ne možete napraviti karte, to može sa obe naroda i tako dalje. E sad, znači, šta je razlika? Ja ne vidim, nema nikakve razlike. Oni su samo dodali da se 500, pazite, to je mene malo zbunjivalo, ne malo, nego poprilično, u početku, kad sam vidio gde je, šta je, Helespont. Šta je Helespont? 552. šta ja znam, pre nove ere, je dobio ime Helespont. Oni pominju, naravno, Ilijadu i Helespont. I to je neka odrednica koja bi sad trebala da asocira da je to Dardaneli, znam šta je Dardaneli. Dardanski Moreus, Sardanski Moreus, tako da kažem. Da je to negde u Maloj Aziji. Ali, imali su, znači, dobijen je naziv, znači, geografski tamo, neki 40-ak godina pre prepeva, pre prevoda Ilijade.
I onda su verovatno dodali to. Evo, vidite, u svim tim gotovo to se nalazi. Evo sad kad sprave analize u ovim navodnim prepisima i tako da vidite kako su vremenom ispravljani. Pa recimo evo Sloveni, vidite. Ono što piše tamo Sloveni, Sklavini, kao ne, to su Sloveni. Dobro, ajde sa Sloveni. Jel je teško reći Sklavini? A šta, nama je smešno sad kad bi rekli Sklavini. Mi smo Sklavini. Ovo su Sklavini. Slovenija je Sklavini. Slovačka je Sklovačka. Je li tako? A znamo da su u srednjem veku dobili ovi drugi, ne znam, Česi ime, pa onda Poljaci, ta Poljane, Poljane to baš, ta, Sarmatski Srbi, šta je? U čemu je stvar? Mislim, Baltički Srbi, Sarmatija, ta. Šta je takvo ime i bilo? I sve se to kad se zaboravi, zaboravi se. Evo vidite, sad smo govorili o ovoj skoroj istoriji. I sad, ako to ostane tako, zašto je reagovao general Lazarević? Dobro, njega to posebno boli. Ako to ostane tako, ostaje laž. I pišete istoriju sasvim drugo. Znači, ja ne znam za drugo. Znači, jedino to znam da su oni u Beču i to mene zbunilo. Ništa drugo ja nisam, nije me zbunjivalo. Ja sam vidio da sve odgovara ovamo potpuno i da to piše, ja vidim to na terenu. Jedino to što je ubačeno. I onda mi je postalo jasno kad sam shvatio kad su oni to dali taj termin tamo, da je to neposredno pre prepeva i da su to ubacili. I da su onda počeli da fabrikuju tu priču polako, jer su oni mrzeli stravično, nažalost. Ja, ima ljudi, pa među njima je ovaj moj kolega Antić, on Grk je, dobro, jesu, tako jesu u istoriji, ali oni su dobri, oni su naši. Jesu oni naši, to nije sporno. I dobar deo su od nas. To ništa nije sporno. Ali oni, nažalost, imaju taj neki vrlo sličan odnos kao Šiptari prema nama. I oni su gledali i gledaju danas samo asimilacija, asimilacija. Oni to otvoreno kažu, u Makedoniji šta se događa, mislim Makedoniji, Srbiji, taj deo Primorskoj, oni direktno vrše asimilaciju. I to niko ne reaguje, niti odavde, niti iz sveta. Znači, to je 100 godina. Ja sam bio tamo na Slovenskom kongresu, kad sam bio, dvoje bilo iz tog kraja, jedan monah, i bio oduševljen, ljubi šta sam ja govorio, vi to govorite iz srca. Pa ja ne govorim samo iz srca, ne govorim i prvo iz znanja, a naravno iz srca. Boli me to što je tako. Nemaju pravo na jezik, nemaju pravo na pismo, nemaju pravo na ime. I gotovo, u nekoliko generacijama, kažem, ja vam pitam koliko vas imam, pa imam vas oko 1,5 miliona, ali nećemo dugo, 50-100 godina, pitanje što ostaje Makedoniji. I vidite to pitanje sa, pogledajte, i vidite šta je ovo, i vidite ovde šta je, znači to je, sve to drvo za Srbe šta je, hrast, jer koristimo mi našim običajima, prastarim, to nisu hrišćanski običaji, Božić i tako dalje. Božić je izmišljen kao Božić, ali ovo je badnjak i sve ostalo. U svetovim ceremonijama, ovaj, verskim, znači antički, Srbi, Makedonci su to koristili. I Epirci, svi. Imate upotrebu lj u jeziku. Imate na Kritu, da, to čak nisam znao, skoro sam doznao, upotrebu lj. Nema u grčkom jeziku lj. To je naše, srpsko i lirsko, što bi se zvalo. Na Krfu sam ja to vidio. Znači, e sad, i kako će sad oni, tamo postoje u makedonskim grobnicama svuda, Jarsa, Svastika, tako dalje, postoje i ovo, kakve veze ima sa Grcima, nema nikakve. Ali, svejedno, vi to možete da stoji, možete jednog dana to sve i da uništite, kao što su Amerikanci tamo u Vavilonu, evo čovjek mi je pričao, završeno, odneli, završeno, i možda uništite, šta sad, i sve ono što je dokaz da je nešto bilo, nema. E sad, kad je pitanje Troje, to ih muči. Kako ćete sada srušiti Skadar? Ne možete. On nije rušen, verovatno, od tog vremena i možda, ko zna, starije temelje, mene pokojni Đorđe Janković upravo pokazivao ulazak Daranskog vrata, tvrđavu, vidite, kaže, ovo je najmanje iz 3. veka stare ere, nema Malta, nema ništa, vidi se. A na, to je temelj tvrđave i sada. Ali šta ako je taj temelj, ko zna kada? Ako je iz 23. iz, od danas, 23. veka, možda i 43. I ja verujem da je obim tvrđave bio i Trojanskog vrata toliki. Po svim opisima i tako dalje. E sad, kako sad vi ne možete da srušite sad? Ne možete gomilu kamenja, ono što je tamo navodno šlimano, što je Troja. Kogod je išao i kaže da će Bog da dogodine izgleda, ima neke šanse da napravimo i film, da odemo tamo, da svuda prođemo svi te predela i da se to sredi i da se dokumentuje i da se prevede i tako dalje. Vidite, ništa, jedno gomilicu kamenja na 50 stari, 60 stari. A ovde vidite tvrđavu od
gotovo 3 hektara gore. Ja ne mogu tačno, nisam htio ni da odredim ovde, jer ima neke cifre su rekli koliko je, ali ajde, ne moram budem precizan toliko. Da li ste pravili komparaciju sa, recimo, u Čapljini je već bilo... Da, kako da ne. Godina. Pa, kako da ne. Isto, ovaj... Pa evo ja... Pazite, ja sam sanjao da vidim tog čoveka, moram da ga priznam. Ja sam tu knjigu kao student, kako da kažem, video, kupio, pogledam, vidim, ovo je čovjek u pravu, Price. Ali ja ne znam gde je Troj, dok to moj, to nisam se sećao, nisam imao vremena, mislim o tome. Ništa. Kad sam ja, kad je meni sidilo u glavi, ja sam rekao koja je to bila asocijacija. I tu ima još jedan malo moment, srpski, tako da kažem. Postoje jedan drugi Srbin koji, više Srba koji su mislili da su, da je Crna Gora, ne, samo pored Gabele, da je tu nešto blizu Podgorice. To je general Domazetović pokojni, koji mi je poskao, sam ja pisao knjigu, on kaže, o da, da, evo, ti si rešio, ja nisam uspeo. On je imao blizu tu kod, mislim da je Duplje, ono, Gradića. I braća Andesilići, Dragoljubi, ne znam kako beše drugo ime, oni su napisali čak i knjigu 94. godine i određujući malo više gore na nekom brdu, više cijevne one rečice koja ide, kad mi krenemo ovamo, poračena ide tamo desne strane. I lepo je, neke stvari on lepo tu povezu, međutim, nikakve veze tu, ne možete da stavite čitavu tu geografiju na jedan mali prostor, te kotline, da kažem, te like. Jer u srpskom jeziku je lika luka, to je proširenje doline rečne oko reke i tako dalje. A to jeste tam Zeta i tako dalje. I on je, kad smo imali ovaj skup kada je dolazio Kljosov 2012. na univerzitetu, na rektoratu, kad smo i bili, čak i jedan dan je bilo i u Sava centru, pozvali smo ga naravno. Nije mu bilo pravo, nikako njemu ne bi prijavao mene. Pa čak je i ljut, ljudi su mi govorili, ljut sad, da sam ja nešto od njega čak i pisao na jednom redu, nešto ja njega plagirao, a ja ga citiram ovde možda jednu stranicu, možda ima malo i više, baš ono što on izvodi, običaje, kakvi su bili trojanski, kakvi su naši. Čitim krep, to je tačno, sve ostalo od istog vremena od danas. I zašto ja ne bi napisao taj čovjek? Pa ja sam svakog čovjeka ovde uveo koji je bilo šta nešto napisao. Čak sam išao u Nikšić kod pokojnog, pokojni je davno, je pokojni, to je bilo 94. kad sam ja išao, Jovović, zaboravio sam malo kako se ime, ali ima tu piše, znači, koji je bio borac iz rata, ne znam koja je bilo, na Sutjec je bio, i rukama je bilo ovde, nije imao šaku i tako dalje, on je odredio bio da je to reke i sve ostalo, samo ništa nije govorio o tvrđavi, a da je to negde skade, ali ništa dalje, čovjek ne zna, čovjek je sa osnovnom školom, ne znam koliko imao škole, nema pojma. I ljudi mi, sa suprugom, stari ljudi, spreme meni, zamislite, prvi put sam jeo, ono, lepo sam jeo, kako se zove, neki na jedan specifan način, jagnjetina valjda, šta je, oni tamo u tom kraju imaju tako to, kuvan, nikad nisam jeo, kod vas znate kako se jede, ja ono jedem s njima, ali sad njemu u jednom momentu, a da ti ovo ne uzmeš meni, da kiraš nešto, pa kažem, neću ništa, došao da se vidim, ja to znam, mislim što vi. On je objavljivo, to je nešto bilo u novostima objavljeno, u to vreme, ali ja sam 91. pomenuo sam onaj komunistički list, komunističku iskru, pokojnog ovog prijatelja Jokića, onda sam samo objavio da neko ne bi uzeo ideju. I zaista sam tu bio prvi. Nesumnjivo, evo sad nek se veštači, kako god hoće, neka vidi, neka veštači, nije bilo ni Jovovića pre mene, nikoga. E, Andesilić se isto posle nekog godina pojavili i kad sam uzeo tu knjigu, ok, ja vidim, ljudi su promašali, šta sad radim? I, znači, ja sam im pošteno citirao ono što je tačno, ono što nije tačno, ja ne mogu da kažem da je tačno. I čovek je sad, sad je on video da je to tako i sad na njemu bilo to pred nosom. ja ga razumem, a šta da radimo. A drugo, i kad sam ono govorio, malo nezvanično smo malo govorili, sad ja ću direktno kažem, ja sam sad rekao i ovo večer sam rekao da to postoje zavisno, koliko Srba je to stara priča. Vidite, Njegoš je pokušao, počeo da prepevao na deseterac. I nije imao vremena, valjda, šta ja znam, jer to je ogromno za njega, ali nešto mu je bilo to pri srcu. A pazite, njemu na puškom je Troja. On se nije setio da je Troja. I sad, to je čekalo, znači, dok je pokojni Jačević, evo, prepevao na deseterac, i to dosta uspešno, Ilijadu, Odiseju, kako se zove, Eneidu, bila ona je veza,
i čak i Rigvedu. E, nešto kad je vezano za hrišćanstvo, ja moram možda i upozorenje, palo mu je na pamet na nešto čačko oko Biblije. I otišao je. Ne treba dirati sve te knjige. I ovo je sveta knjiga, naravno, ne sve to sveto, ili kažete mu do desetine mesta, sveti ili on sveti grad. I to je stvarno sveti grad naš, stariji od Jerusalima. Ali kako sada se to vrati u sve Srba? Pa ja sam zato dugo mislio kako dam uopšte naziv. I onda kažem, Troja, srpska predstavnica Skadar. Ako čitate ovako, tačno je, ako čitate ovako Skadar, srpska predstavnica Troja, takođe je tačno. Znači, da se vrati nama ta naša istina stvarna. Jer ja razumem, i ovo što vi postavljate pitanja i tako dalje, ključni je problem da Srbi ne misle o istoriji. Uopšte. To je čak, i sad ću još dokazati, Svetozar Marković, 30. godina koliko je imao, dok se pokojio, pisano Pevanje i mišljenje. Ja, nisam se ja to setio, to mi je jedan filozof, Miloš Bandić, koji ovde živi, a inače iz te familije Teslina majka, time se hvali. On mi je rekao, pa dobro, to ti je Sveti Duh, to kaže šapno, gde je? I pročito onaj tekst, što sam pominjao 60 stranica, znači koje vi niste čitali, i on mi je još davao primjera šta su naši veliki ljudi govorili posle Srbima, šta su negativne osobine Srba i sadašnje. I sad zamislite da se vi gložite oko nečega i tako dalje. Pa nema veze, ovi su pronašli ovo, ovi ovo, ja ovo što ne znam, evo vidite, ja pokazujem ove knjige. Ja sam je dobio sinoć, juče, nisam bolje da sam tvorio. Jer ja imam neku zavisnost što su ti ljudi to rešili, pa ja ne mogu to da rešim. Pa ja sam znao na početku, zašto vi sad govorite o autohtonosti Deretića i tako dalje. Pa ja nisam tražio Deretića. Oni su tražili mene. Vidite, nisam Olgu Luković. Profesoru akademiku Markoviću sam govorio, kažem, samo dolaze knjige, padaju knjige. Kako, kaže, padaju? Pa ne znam. Pojavi se knjiga, meni treba, vidim dokaze za ovo moje. Ja sam se s njima družio, ovo što vi kažete, autohtonisti, tako da sam se družio s tim ljudima, zato što, bukvalno rečeno, su mi približavali dokaze, argumente. Kažem, nisam znao o Šiptarima ništa, onako kako smo mi učili, ili nismo, kako vi kažete, nisu ni pominjani možda u školi. Nešto jesu, nešto nisu. Ali, zvanično jesu, ovde u nauci jesu, tako su tretirani kao potencilirani. To je kod Vudimira nesumnjivo, recimo. I to je i kod drugih. Kad sam pogledao kod Ćorovića, kod Čubrilovića, kod Stanojevića, oni pišu dve knjige. Jedna je tamo za Bosnu, druga za Srbiju, starosedalaštvo, doseljenje. Da li pominju neki, možda i pominju, neki ne pominju, možda su ignorisali, ali niko nije govorio ono pravo, odakle su stvarno došli do ovoga skupa 2007. Znači, treba je neki Deretić koji možemo, kažemo, svašta. Evo, i sad sam rekao direktno. Znači, on je, čak ne samo to, možda ne bi trebao, čovjek skoro bukvalno pola godine, na ljudi koji su ga napadali, što je krajnje gnusno, tek nije se ono hladio. Čekajte, kritikovat ćemo, lako ćemo da vidimo. Ali samo da završim. Ne samo oko ovoga, oko je Truraca, on je prihvatio taj stav. Pa on je oko Troje prihvatio, on nije mogao da prihvate sad da sam ja, pa onda napiše, čak da Frigi bili pre Frigi. Da bi dokazao tamo, jer zašto? Ako Amerikanci, arheolozi su dokazivali da Frigi se nisu pojavili, znači gde je sad Ankara, Angora i tako dalje, prije 1000. godine. Što je 200 godina, maltene, posle Trojanskog rata. I nisu, znači, mogli ti Frigi koji se pojavili u Maja Alazi, koji su otišli iz Europe tamo, odnosno Brigi, kako kaže Budimir, oni i koji su formirali državu, kraljevinu i tako poznatu. Znači, ide Aleksandar rasecao Gordijev čvor, znači grad Gordion, pa oni zato izvlače i sva imena su na našem faktički jeziku. I oni kažu to Sloveni, američki, neće kažu Srbi. A koji drugi sad postoje Srbi u to vreme, nego Sloveni, nego Srbi, u tom predelu, niko. A inače, stanovništvo Male Asije je bilo naše. Primor je potpuno. Znači, da ne pričamo o državama i tako dalje drugim. I ne samo primorje, nego dublje. I šta se sad događa? Znači, da bi se to dokazalo da je Troja, moraju Frigi da budu u Maloj Aziji, ako je Troja u Maloj Aziji. A oni nisu tamo u vreme Trojanskog rata. Šta sada radimo? Očigledno da su ovi iz Balkana, sa Balkana. Gde je to? Ja mislim da je to Pind i to taj predel. Gori, Ahir gori, kad kaže prijamu, Frigija gore. Planinska je sigurno zemlja, i do Makarovog mesta. Makarovo mesto, kad se pogleda, evo sada, pogledajte, vidite,
ne znam od kad se zove tako ime. Postoji, ne znam, pre Rimljana i tako dalje. To je Makarska, očigledno, to ne. Znači, to je neka granica gde je Trojanska država. Od Larise, dalje i tako dalje, jer oni kažu, dolaze saveznici. Je, ja ga menom govori, saveznici, ja bi lako porazio Trojance. Znači, vojska koja je u samom gradu, koja je samo grada i okoline. Ali ne mogu, toliko je mnogo saveznika. Ali nisu saveznici, to je prevod. Da li je to tačno, to ja nemam pojma. To nisu saveznici, nego jednostavno vojska i te države. Znači, i drugo, samo ovo moment, znači Zelija, direktno se kaže u Ilijadi Zelija, ali to je odrednica za Zetu. I gde Esepa, crnog piju bogati ljudi iz Likije. Parafraziram, može i mesto da se nađe. Znači, danas vi idete i vidite Zetu, ona je crna, alge, tok, takav zemlje, tako da je. Mislim, Zetu, reku, koju se tamo naziva Ese. Da sad to znači, to je grčko, no, nebitno. Imate, recimo, kad se kaže Ksant, ja tu nisam dalje upuštao, Ksant, Skamandar, drugo ime je Ksant. I u Liki, ono Meloazijskoj, takođe Ksant. A značenje je Srbica. A šta sada da sam ja napisao da je to Srbica, Bojana? Pa nisam hteo. Mislim da ima takvo značenje. Bojana je dobila kasnije ime, pa na kraju i u tom znači ima Bojana. Kako ste od Skanta došli do Srbice? To mi je malo sad fakt. To je Jović tako navodi, izvodi. Ne znam, ne ulazim u to. Znači, profesor Jović kad govori o tome, on govori, ja to nisam hteo da stavim. Znači, za mene je Skamandar, Skadar. Ovaj Bojana, Morača i tako dalje. I sad Skadar dolazite kasnije, a Simonet je Drim. I spajaju se pod tvrđavom. To je jedino mesto na Sredozemlju gde se dve reke spajaju. Tako pišu Ilijade. I te reke moraju biti velike, to ne mogu malene rečice biti. Koje mogu stvarno od bujice da narastu i tako dalje. I stvarno da čovek ne može da lako da pređe i to kao što se opisuje tako. Jednostavno. I nigde ne piše, što je ključno. Zamislite, ja nisam mogao da dođem sebi, ništa nisam razumeo u početku. Ja sam mislio kako špansko selo, sam mislio, to mi je izgledalo kao neko tibetansko selo, ništa ne razumem. Kako to razorena Troja? Pa nigde ne piše da je razoren. Piše da je razoren bedem koji štiti brodove napadača, Ahajaca. Kako? Kada došla voda u reke, znači neke letnje kiše i tako dalje, odnete bedem. Sasvim normalno, znači ono, rekao dole i tako dalje. Tvrđavu niko nije dirao. A drugo, u Odiseji se govori o tome da, ne znam, pomoću konja i tako dalje, ušla je neka mala skupina, pa su oni diverzanti to sve posprali i tome slično. To je priča, legenda. To je teorija i praktično moglo da se uradi. Vi možete danas napraviti takvu neku lutku, da izvučete onim putem koji je divan put, do kola, to je tako divno urađeno, i nagib, vi možete da to nekim količicima gore, ali da sad neki ljudi treba da vuku, da uđe u tvrđavu. Dobro, moglo je to, kao se smeta. Ali to je neki legenda. To je legendarna priča. Druga, realna priča koja je mogla da bude, profesor Radić je to citirao kad govori o hrišćanstvu i tako dalje, recimo Rima, da Enej vodi, šta ja znam, iz Male Azive 2000 km. Smešno, što kaže Ristanović. Realno je bilo stvarno da jedan broj Trojanaca, znači Dardanaca, tako da, a to je suime za Trojanca, jer to je Dardan, to je Srbija. Znači, da stvarno ode u Italiju, to je bilo moguće, neki manji broj. I nigde on nije luto, on je direktno odišao tamo, došao do Alacija i lepo je opisano kako su nastali posebno Latini i tako dalje. I tačno je to da su Rimljani tradiciju Trojansku želeli, poštovali, imali ide, one svečanosti, znači u čast svete ide. I drugo, pazite, to je Sveta planina gde dolaze bogovi. To je prokletije, ja sam to odredio lako. Onda čujem, zamislite šta je interesantno, preko televizije posle nekoliko godina vidim, a još nisam pisao knjigu, upravo opis prokletija baš takav kako piše Ilijada. I da je Cvijić dao ime prokletijama. A napisao sam knjigu, tek posle nekoliko godina, pre jedno 4-5 godina ja dobijam kartu, neki ljudi su me upozorili, nisam mogao da dođem, pa su naši neki ljudi, čovjek mi je donao, kartu venecijanskog kartografa, kako se zvao, imam, ne mogu sad direktno setim, znači iz 1690. godine,
1690. godine, gde kaže za prokletije Monte Trojan. Ja sam u Ostrogu to bodno mio knjigu i jedan tu se danas istočio, kaže ja znam to da ima. I sam mislio kao šta znam to, nešto bez veze. Međutim, to je bio veliki kartograf venecijanski, napisani i atlasi i lirike Evrope i tako dalje tog vremena. I, znači, on je to znao, kako je znao, ne znamo, ali je narodno znalo se za tako neko ime. A čim je obrisao, znači, obrisao ga je naš akademik, znači, i kartograf, nije, dobro, naravno, dakle, bio kartograf, ali bio etnograf, bio geograf i tako dalje, Cvić, i onda gubite to. Da smo to znali, odmah je svakom jasno gdje treba tražiti trojansku zemlju i šta je Troja. Nekom je tu smetalo, pa evo i danas, vidite, svašta smeta u vezi sa Srbima. Ili zašto smeta? Ja sam i danas rekao to u nekoj drugoj televiziji, ne verujem baš da su, ja sam imenovao te ljude i ove koje sam pomenuo istoričare kao agente Austro-Ugarske. Jer oni su znali za, recimo, Ataliotu. To je znao, morao da zna Milan Budimir. Je bio dobar filolog. I sad on tumači onako kako Nemci kažu. I čak pravi neke analize šiptarskog jezika kao nekog starog ilirskog jezika. Pa šta je to? A vi stvarate državu i trebate taj jug, treba da se uokviri, treba država, treba dokle će biti granica, tome slično. A vi dolazite u Srbiju iz neprijateljske zemlje, jeste Srbi. Ali i to znate, činjenično sve znate, ali vi ne pišete takvu istoriju. Šta je to za tu državu? Nego izdajete državu. Ili kad Stanović crta kartu Dušanovog carstva, svi smo učili, vi ste učili u školi, ono, Beograd ne pripada i tako dalje. A Dušan direktno kaže, evo sinoć je peva, ovaj, kako se zove, zaboravim, ovaj, što peva staro u srednjem veku, peva, ali onako kako Dušan kaže u zakoniku, čime on vlada. I kaže Fruzijom, znači Slavonijom, zapadom, s celim zapadom, Bugarskom, čak pominje, ne znam, Vlašku, da li pominje, ima na kartama, recimo, da je i Vlaška, da je čitav taj prostor stavljen na zapadnim kartama, znači i Hrvatska, pa i čak i Slovenija na jednoj karti, u Dušanovo carstvo. Što je mi učinimo pola? Pa u to vreme, ako zamislite granicu, gde je bila granica, tada ne sme, ne može. I tako je ostalo. I sad vi, ako ovu priču o Kosovu, tu uzeti iz Hag i o vojni elementi svog tog sukoba, i ako su lažni, to ostaje. A nekom treba. Ali neću da pominjem čak i Srebrenicu, ajde, pustimo to sad. Ja moram se da kad ste spomenuli Košare, ipak je to možda malo pregruba reč, laž, jer ako sam ja dobro razumeo radeći priče sa ratnicima i sa vojnicima i sa oficirima, kada se spominje ta velika kilometraža, ako spominjete 50, 60, 30 km, to je zona odgovornosti. I sad vi kolokvijalno kažete Košare, ali tako je da se, mi kažemo da se... Dobro, to je sinonim sad za celu granicu. Da, da se dele, znači, jer ono da je bilo... Iako je general Dijević meni pričao, znači da su oni izuzimali te ogromna kilometra, znam, reče 150 km, znam, ja sam pričao sam. Zona odgovornosti njegove brigade, tako, znači, tako je. Vi kad onda kažete oni su poginjali u bici za Paštrik, ne znači su oni bukvalno na to mesto poginjali. Dobro, dobro, ja sam. Hoću da kažem da možda ipak malo prejaka ta reč, pogotovo koristiti, jer... Ne, ja sam doslovno preneo šta je on rekao. Ne, a ja kažem laž. I ja mu verujem. Jer on mora znati podatak. Samo nešto. Ne kažem ja da to je bilo ranjenih duplo više, to je sigurno. Uvek je u ratu, bar tako. A možda bude i mnogo više. I posle šta se sve događalo i tako dalje. On tako tvrdi. Šta sad? Na samoj granici da je to... Mislim da je to malo prejako, da se tu malo... Pa dobro, bilo je u pozadini, još je ginulo tu ljudi i tako dalje. Pa dobro. Ne, to se htjelo malo da... Ne bi to uzimao kao primjer. Nego jedno pitanje koje nam se nameće iz cele ove priče i nekako bi ja sa njim i zaokružio, a to je, vi ste jedan apel uputili ovoj naučnoj zajednici, e pa sad, ili da vas pitam ili ćete nam pročitati, ali suština je u ovome. Tu se vidi, da tako kažem, uplitanje istorije i politike. Da. I korišćenje, izvrtanje, ovo sve što smo negde govorili, što ste, odnosno vi govorili, korišćenje istorije i
skretanje istorijskih činjenica u službi politike. O čemu se radi, recite nam malo više? Kako mislite u službi? A da, da. Ne mislim moje politike, ja nisam političar, nemam pojma. Možda to tako može da se shvati. Ali istorija ne može da pobegne od politike. Politika se formira uvek na nekom znanju istorije. Evo taj naš prijatelj, gospodin Putin, na početku gotovo ništa nije znao istoriju. Ja znam, informisan sam da je učio posle. On nije mogao da zna, jer on je imao sasvim druge neke, ali dublju istoriju ni svog naroda, ni drugih, i postaje veliki državnik i tako dalje, pa su mu snimali po kolima, sluša i tako dalje. I počeo da uči, i naučio je poprilično, dosta zna sada, u odnosu na ono početak. Ja sam se zadesio i vide sam ga kad je bio tek nekoliko meseci, znači predsednik kako izlazi iz Kremlja. Idu kola, tap, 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 vrlo brzo, na jednu kapiju, znam koju, neću ni da pričam sada, i on je, šta bi drugo bilo, tako. I onda je to on učio, jer on bio obično, pravom tako bar kažu, neću, neću, ja se ne ulazim sad, obaveštavaju se, tako da, mada ja imam i podatke, kakav i tako dalje, nećemo sad to da otvaramo, ali na tom primjeru ja govorim, ne, vidite, državna politika mora da se formira. Kad čovjek postane političar ili odgovoran rukovodilac čak i manjih sistema, kamoli cele države, on mora da zna nešto o istoriji. I kad donosi ogrom, znači, zamislite, odlučujete o milionima ljudi, sudbenom možda i celog sveta ili dela sveta, kad su velike države u pitanju, a i manje, i naša država, vidite, milioni ljudi su u pitanju. I kad vi ne znate ili ste potpuno dezinformisani oko elementarnih činjenica, šta ćete vjerovati, vi ćete neko grešiti. Tako je komunistima pripisivano, da, oni su ovo smislili su ovu istoriju, tako ali uopšte nema nikakve veze. Oni su učili onako, pa čak nisu ni bili svršeni učenici, često ni studenti, ono koliko su naučili, onda od ovih starih. Ovi koji su pre njih bili, znači istoričari i tako dalje, i formirali ovo. Kako smo učili drugo. I sad, pod utiskom svega toga, oni su popustali, srpski komunisti, u nacionalnom pitanju. To je tačno. I došli smo na situaciju u kojoj smo došli, da za više ne ponavljamo. Stravično jednu. Pokušano je da se reši, umešao se taj zapadni prijatelj, neprijatelj i napravio nam ovu sadašnju situaciju. I sad, šta ja govorim? Srbi brzo nestaju. Za 20 godina, znači sada, to su zvanični podaci, ja sam bio upisao ovaj tekst, ne znajući to, ali vrlo mi se često desi da vrlo približno pogodim, kao na pijaci kad ono, pa mislim koliko da kupim i tako se desi. Zašto? Evo sad ću vam reći jednu cifru, drugu, samo ilustraciju i odmah prolazim na ovo. Znači, u Prvom svjetskom ratu, prve, i to je, ja sam tako to računao, 12. 13. znači oba tri rata, Srbija je izgubila oko 300.000 vojnika, čisto vojnika. Još sam ubacio tu cifru, po nekom mom računu. Kad sam, desilo se da sam na jednom mestu čuo, znači ženu koja je načelnik vojno-istorijskog, kako se zove, arhiva, i ona kaže 313.000. Ja kažem, šta to kažete? Pa gornja granica za poginule. A donja 288 imamo tačno imena. Znači ja sam pogodio središnju, neko koje je vjerojatno tu negde blizu. E sad, vidite, ja sam napisao cifru od milion, znači nerođenih, izumnih, umrlih, smanjenja stanovništva, domaćeg stanovništva, znači domaće, kako da kažem, starosedelačkog u Srbiji, koje nije čisto starosedelačko, ne znam da su to potomci tih solunskih ratnika. Jer došlo je stanovništvo kasnije u staroj, onoj, kako se zove, Jugoslaviji, Kraljevini, pa ovo drugo, pa ne samo u Beograd, nego i druge krajeve, pa Vojvodinu, ono, Severnu Srbiju i tako dalje. Ali, od tog stanovništva je najveći broj smanjio se gotovo za milion, za 20 godina. To su pokazali da to je zvanična cifra. Šta to znači? 20% stanovnika manje. Sve druge procese, da ne govorim sad, sa stanovništvom, sa ekonomijom i tako dalje. A na dnevni red se postavlja pitanje Kosova sada, urgentno, za sva vremena. Tako kažu tamo naši prijatelji, gde sunce zalaze. I vidite da i predsjednik stalno govori o tome. Bili su neki razgovori, pregovori, dogovori, potpisivanje sporazuma, Brisel, tako dalje, za taj sporazum koji smo mi dali ustupke u suverenitetu. Znači, faktičkom suverenitetu na teritorijom državne ingerencije koje smo imali, polako smo postupali, da bi se formirala nekakva zajednica, jel da, koja bi bila, imala neka prava, opština Srbije, i da Srbija tu ima
pristup i tako dalje, ali toga nema. I čujemo sada reči zvaničnika iz te kvazi države, ali ne samo njih, nego i susedne Šipnije ili Albanije, da tu treba da se izvrši ujedinjenje. Tako. Neće prijatelji sa Zapada tražiti ništa, nego samo da se napiše sporazumčić neki, tako to stanje ostalje, i sad ćemo videti dalje u kojom brzinom ide taj proces. Tako se desilo, to su pravili kolege pravnici, iako se sećam da je to bio profesor Čvorović, šta je bilo sa Srbijom kad je imala autonomiju od Turske i tako dalje, i polako sve više dobijala državne, znači, atribute sa svim efektima vlasti, i u jednom momentu par činjenica je promenilo sve, došlo je do nezavisnosti. Čak je kao autonomna kneževina ratovala protiv Turske. Dva rata čak. E sad, časovni kod kucava. Mi smo nezvanično govorili o stanju u svetu. Stanje u svetu je dramatično. Mnogo više nego što ljudi mogu čak da shvate. Ne samo, znači, pandemija ili plandemija, kako neki kažu, planirano ovo što se događa sa ovim događajima, sa zdravstvom svetskim, ali vidite, ruske granice su opsednute. I neko je doneo odluke, ja sam čitao, čak ima zvanična ta stav do 2050. mora biti rat, pored ovih pandemije, sve drugi stvari i tako dalje. Ali, nekom treba sada izazvati Rusiju na neki novi korak, ne ono kao što je bilo oko Krima, nego neki drastičniji korak, da bi se optužila za agresivnost i da bi se dobio alibi za pripremu, znači, napada i uništenje. Kako oni misle, naravno, to neće biti tako, na žalost njihovu. Ovoga puta će biti vrlo strašno za svi njih na zapadu. Ali pre toga se ovde traži, to je uvek povezano, ako se sećate, događaj rat u Bosni i tako dalje, vođenje tako kako se stanje razvio u Moskvi. Prvo se izbori, Jelcin tu je, tamo, onda kreće ovde, ofanziva. I sad, u isto vreme je sve sinhronizovano. I sad, ako mi nećemo sada, dok još nešto možemo, da promenimo, znači, bar u udžbenicima, ja ništa nisam tražio, te apeli, osim to. Ja samo ovde nabrajam to činično stanje. Šta je zvanično akademija imala, kakav skup? 1986. Kakvi su bili zaključci, kakvi su bili kad smo mi imali taj skup 2007. I kako je sad pokušaj, očigledna namera, da se anulira i u zaključaju onog skupa koji smo mi imali, i da se valja vrati na to isto, šta drugo. Dobro, ali ja moram vas prekinem, ali ako ste sada rekli da situacija se u Srbiji odvijala onako kako je situacija prema razmjernoj situaciji u Rusiji, da, zašto se onda bojite za otimanje Kosova, kada je sada situacija da Rusija, barem nominalno, nikad jača nije bilo posljednje? Ja se uopšte ne bojim za otimanje Kosova, ono neće biti otet, to je očigledno. Pa čak da nijednog Srbina više tamo nema, i čak da ovde sve ruke potpišu, predaju i predaju, i sve ovo što traži sa Zapada. To nije u pitanju. Ali u pitanju nešto drugo. Da li postoji narod, neka mi to odgovore. Ja sam pitao jednog profesora, koji je isto ovo, vi kažete da nije to baš bio naš stav, naučni, ili implicitno nešto, možda niste neke njih ni slušali, a ja jesam neke, recimo, direktno ću reći, profesor Đušić je pisao, čak je enciklopediju, počeli su bili enciklopediju srpskog naroda, pa je upisao taj stav da su to starosedeoci, da su liri i tako dalje, i da su se doselili. A ja sam ga direktno pitao, dajte mi to, taj, molim vas, dajte mi tu tapiju, gde to piše? Ko piše, nemam nikakvih problema. Dobro, to je tu, tako, ako treba da idemo preko Dunava, ićemo, nikakav problem. Zatim, vraćamo se, seljemo se. Neka ovo bude tih ljudi. Ja sam samo rekao da nije stav koji ste izneli, sad ćete vi to objasniti u tom tekstu. Prosto rekli ste da su nas učili u školama, da su, ne znam, Šiptari ili skupo rekla. Ja tvrdim da je to netačno, nas učili u školi. Ja se toga dobro sećam i koliko se ja sećam, istorijski to tako nekako i biva. Da je taj ilirski pokret, da su Iliri bili, znači, Hrvati, Srbi, ali to je bilo zemlja Ilirija, dobro, slažem se. I da je to, taj pokret izuzetno jak bio u prvoj polovini 19. veka. Tako je, a u drugom je prikačeno krajem 19. veka
se suzbija, kako da kažem, jer je već bilo jasno da neće, da zbog razlike u starosti naroda i države, znači Hrvatska koja se tek stvara, Srbija koja postoji hiljadima godina, ne može se sasvim izjednačiti. I tek kada se stvara, kako se zove, Albanija 912. godine, u drugoj polovini 20. veka, dolazi krajem 20. veka, dolazi do toga... Da isticanja toga masovno. Mi sad pričamo o tome da su oni Iliri, ali ne samo to, nego jednostavno taj termin Ilir je nekako se, da prosto kažemo, kurva, pa sad kako se koji novi narod stvara, oni su bili Iliri. Pa naravno, ali vidite... Samo hoću da kažem da se ja kroz školu ne sjećam da su oni nama pričali da je jednostavno taj, da su Šiptari nastali od Ilira, to zaista moram priznati, sam prvi put pročitao ovde, da se to pričalo, kažem, 70. i 80. godina, od 2000. na ovom, apsolutno se slažem s vama. Evo ovako, ja imam tu knjigu, znači zbornik radova tih pet akademika 86. gde je to tako napisano. Znači da se bukvalno, znači, od neromanizovanog starosedelačkog stanovništva svih etnosa, tako, da kažem, parafraziram, svih starobalkanskih navodno naroda, među kojima su sigurno, to se sećam dobro, Garašanovih reči, imam, normalno, i sad sam dao predsjedniku akademije, jer on, navodno, to nije znao, da su među njima Iliri i Dardanci. Nije mi bilo poznato da je pre toga da su uključivani Dardanci u taj zan. Ja ne znam za to. Čuo sam za Ilire, ne mogu da tačno se setim šta je mi u školi pričano, davno je bilo to, i šta je mojim užbi, možda bi mogu da ga nađem. Ali sada, evo, ovi ljudi tvrde, ja nisam sad pregledao te učbenike, oni tvrde da to piše kod svih učbenika, osim kod profesora Radića, gde je on to sad povukao u zadnje vreme. Znači, očigledno videći da to ne može. Ne, ma niko ne spori, znači, ja dalje ne ulazim. U vremenu. Ja to razumem, šta hoćete kaži, odmah ću vam odgovoriti. Znači, Napoleon je odredio, znači, provinciju Iliriju, tako. On je znao, poprilično, da. Onda ilirski pokret je trebao, znači, da sintetizuje, tako da kažem, pravoslavce i rimokatolike i da se dobije i jezik. Znači, ja sam našao, evo, ko je bio na kongresu, ja sam bio sada 2017. na Sveslovenskom kongresu, aj tako da kažem, koji je obeležavao 150. godišnjicu od kongresa koji je car sazvao, ne onaj slovenski kongres 48. u Pragu i tako dalje, koji je pod, ne znam, nekim uticajima drugim, neću da ulazim sad u to, da nemamo vremena, ostvaren, ali valjda zbog toga je car sazvao 57. Pazite, to je posle Krimskog rata i to je pre ovog oslobođenja Bugarske i nas, proširenja i tako dalje. Na taj kongres dolazi Ljudevit Gaj, ili već kako je imao germansko ime. I neki drugi, tamo je imalo još katolika, ali ima puno Srba iz tada još postoji Krajina. Nije Hrvatska obuhvatala vojnu Krajinu. Do 63. je bilo, ako se dobro sećam, Krajina. Ne znam, možda nije tačno, ali u tom momentu sigurno postoji i piše, ja imam tu knjigu. Oni su izdali sad kad sam bio, znači ovo mi ko je bio učesnik i radove, i te radove njihove i tako. Tada je ovde i Šafarik i neki drugi, ali mnogo manje iz Beograda ima, više čak Srba iz Austro-Ugarske. I sad, to je bilo vreme, do tog vremena, otprilike, taj pokret koji vi govorite, ilirski, razvija se i tako dalje, prihvatili su naš jezik, sporazum s Vukom i tako dalje, kopi da ne ulazim sve detalje i ne znam, na kraju sad na pamet ne mogu i ne da znam. Znači, u prvoj polovini 20. veka, tu ste u pravu. Ali, ova teza germanska, znači Tumana, tog istoričara, je tu negde lebdela da su i Šiptari to. I ona je počela da se koristi posle Berlinskog kongresa, posle tajne konvencije, pri kraju 19. veka i kad su oni, a vi ako se sećate ili ste čuli ste verovatno, za knjigu Teodora Tolove,
kako je u zadnjem vremenu, ovim 19. veki, kako je oformirano, vi ste oba pravo i pričali o tome, mislim, ne pominjući nju kao autora, uopšte ta šiptarska, da kažemo, nacija. Znači, i pod čijom dirigentskom palicom? Pre svega Beča, ali i uz dodatak svih drugih ovih zapadnoevropskih sila, glavnih sila. One su i učestvale u priznanju Albanije. Bukvalno iste one, znači, koje su bile najviše involvirane u agresiju 99. A to su Sjedinjene Države, posle Prvog svetskog rata, posle Prvog svetskog rata je to zvanično. Italija, Francuska i Engleska. Oni su bile sad glavne kolovođe ovog napada. Vidite, da li je interesantno ili nije, ali to su činično stanje. I sad, naravno, onda se, ovo se napusta, ta teza tamo je završena, sa Hrvatima, Hrvati više, nisu toliko više i liri, oni su sad nešto drugo, jel tako, dobili su jezik i oni sad prave hrvatstvo. Što više Srba, ono što ste vi insistirali, ko nas je klao i tako dalje, što više Srba ako može da se pokatoliči, što ne može, pravi se već program i kako ćemo sad likvidirati taj jedan deo Srba, i to je bilo spremno posle. Već toku svetskog rata i posle Prvog svetskog, oni su i pre toga imali katolički kongres u Zagrebu, ako se sećam, 1908 ili 1909, ne mogu sad tačno se seti, i program. Znači sad oni na principu katoličanstva stvaraju svoju naciju, bukvalno. I Srbi im pomažu u tome. Jer jednostavno polako prepuštaju sve katolike Srbe koji su sami, evo, da ne pominjem Dubrovnik, ne pominjem, u njihovom popisu, austrijskom popisu iz 1853. ako se sećam, ali tu je negde, svi su napisani katolici, znači rimokatolici kao Srbi. Nisu bili u Baru, nego od ove granice, ove tamo, koja je više Bara bila, bukvalno tu i bila, znači sve do Trsta. I oni ništa ne govore, ne pominju nikakve Hrvate, nego Srbe u Dalmaciji. I tačne cifre. Ja sam čak i naveo sad u tom tekstu i tako dalje. Znači, Austrija u tom momentu se drži, ilirstvo je za nju vezano za srpstvo. A Hrvati su hteli kroz ilirstvo da prisvoje rimokatolike Srbe i da to nazovu Hrvatima. Zato su uzeli jezik. To je već posebno pitanje, da ne ulazim u to sad. I oni su uspeli. I kad ste, ne znam ništa, kad smo malo raspravili o Kopitaru, Kopitar je, kažu, dobio dva ordena, jedan u Rimu, jedan od cara, zato što je kontrolisao našeg Vuka, Samouka, i lepo, direktno napisao, ako je to istina, ja sam prepisao, mislim ja to, taj izvor, lepo kaže, tako njega treba podržati, jer gubitkom starog jezika, znači onog pisma i jezika koje je bilo, da kažem, Sveti Sava, Svetosavskog i tako dalje, našeg srpskog, mi kažemo crkveno-slovenski, staroslovenski, nebitno, ali u stvari staro-srpskog, oni će postati katolici, Beograd je naš. I sad vi pogledajte koliko ima ovde latinice, koliko ćirilice. Ja sam uneo taj tekst. E sad, dobro. Moramo dodati jedan vrlo bitan detalj. Ajde, recite. Već pričamo o tome. Da su oni vrlo prilježno radili na smeni dinastija, jer nije moglo da se izvede drugačije, da su ostali Obrenovići, ne bi došli do svega toga. Dobro, okej. To je jedan od vrlo bitnih uslova, bio promena dinastije 903. godine i onda kreće ta naracija. Mogu da se složim, gotovo ne mogu baš sa svim, ali u dobroj meri s tim, jer je tačna činjenica, ima ljudi koji su zagovornici dinastije Obrenovići danas, čisto onako, nebitno je sada, kakvi su bili i šta, da je to ipak narodna dinastija i tako dalje, a da su se Karađorđevići pokvarili u tom smislu da su postali masoni. I to je tačno. Znači, Petar ima oznake tamo na onoj kućici, neću ja sad ulazim šta, analiziram, u Topoli, on jeste miropomazan, krunisan i tako dalje, kakav njegov bio život na zapadu, ništa ne analiziram, što se tiče Aleksandra, on to nije, tako. Imao je znake i pokazivo da, ako ni direktno mason, da vidite kako to poštuje i kad je gradio ovaj, da kažem, spomenik neznanom junaku i tako dalje, to već znamo, imamo slike. I tako je završio, nažalost.
I ja tvrdim, vi niste baš tu izgleda toliko pri tom mišljenju, da su masoni omogućili njegovu likvidaciju. Znači, francuski masoni koji su bili profašistički orijentisani i britanski. Znači, direktno, mi to ne, to toga nema u istorijama. Kao ovo što smo govorili, vi nemate nigde, vidite, imate recimo slike tek sada izvučene kako marširaju nacisti u Vašingtonu. Marš. Imate direktne, znači, zastupnike, znači, ko je naružao uopšte Hitlera? To već znamo, sad to je sve isplivalo i tako, dobar deo toga. Znači, kako je, ne možete napraviti flotu za mjesec dana. Ajde avione, ajde, za 2-3 godine, ajde, možemo nešto da se uradi. Ali flotu ne možete. To je sve pripremeno, omogućavano, tako dalje. A s druge strane, ono je bio taj Hitler, moramo priznati, dobar deo u pravu, jevrejski bankari su izazivali dodatno, znači, rušenje ekonomije u Nemačkoj i inflaciju, ono i tako dalje. Dobro, znači, da nećemo se... Dobro, finansirali, tako naravno, da priča... Naravno, velika je priča, velika je priča, velika je priča. I sad, ja nisam zastupnik te, kao neko što kaže, ovo i su rekli, to je tako i završena priča. Tu kad se ovdje počeo da se čaprka i vidi se kako je to bilo, evo sad je, pominjeno sam malo pre Putina, on je sad rekao da je on sam čitao u arhive i sve video kako Stalin borio da ne dođe do rata. I sve preduzimamo da ga nema i da se suzbije, znači hitno na vreme. I da se zato ne može optužiti, apsolutno. Niti da se može izjednačiti, znači ima sada, to je čitav pokret na zapadu i čak i kod nas, da je isto to. Socijalizam ili komunizam, kako se to naziva, nikad komunizam nigde na svetu nije bilo, i fašizam ili nacizam. To je to isto, to su totalitarni režimi koje to treba, to istorija i tako dalje, pa se izmišljaju cifre koliko su, već da najpričamo o Staljinu, to su milioni, kad čujete intelektualca, tako da bez, ja sam lepo da se smijem pa kažem, a vidite, izračunajte koliko je u Jasenovcu likvidirano, neki 500 plike, možda i više, ne znam, ali 500 dnevno, sad izračunajte koliko godina treba da se dođe do 20 miliona koliko se pripisuje Staljinu. Mislim, nekakvi ekstremi, ali nisu to ekstremi, to je priča Solženjicina i ostalih, koji je stvarno bio Jevrej. Šta radimo sad? I izvukao ga je neki da to piše, zna se kako. I dobio je akademik je čovjek i tako dalje. Ali da kažem, dalje. Znači, nesporno je da je to vreme bilo, znači, nekih i pogrešnih poteza i da je bilo i progona i nesporno. Ali to je suđeno, kod Staljina je suđeno. Mi kod Broza nismo imali sudove. A za nas je Broz bio sjajan čovjek. Iza nas Srbe. A ljudi su išli na Goli otok administrativno, niko ništa ne zna, samo idi, doviđenja. Kod Staljina imate presude. Da su one bile dobre, loše, to je drugo pitanje. Nema veze. A nigde tih cifara nema. Ja sam video na Ljubanki, kad sam išao, napisali su, dovoljno je rej koji je napisao, 39.000 ovde. Okay. I milioni, milioni, tako pišu. Pa gdje su ti milioni? A vi to nemate uopšte. Imate i zvanične, nezvanične, kako hoćete podatke. Za 20-30 godina 600.000 bilo, umrlo, streljano, šta ja znam i tako dalje, kazni, znači, smrtne. A pogledajte recimo u Sjedinjenim državama koliko godišnje se izvrši smrtni kazni. Pa kad svedete te cifre, onda vidite gde je šta demokratija, šta je antidemokratija. A imate zemlju koja je bila u ratnom sistemu i pre rata, a kamoli u toku rata. I sad, to ništa ne pravda, bilo je to grešaka i tako dalje, to nećemo sad u to. Ali to je tako naduvano ideološki, pa kao i kod nas, ne znam, ja sam slušao, skoro sam čuo, cifre, ne znam, a to je radio onaj, kako se zvao, kada je bio Homen i ostalo, pa kad finansiraju i sa zapada, iskopavanja grobnice, streljanja levo posle rata i tako dalje. Da, i ti čujete cifru, pa kojim ljudi, gdje su ti ljudi, bre, da kod taj grada nađe toliko. Smešne cifre. Bilo 10 puta manje, to okej, okay, nekog hiljada, sve to tačno. Moguće, i tačno je. Ali vi sad trebate novim generacijama da kažete neku sliku stravičnu, niko živi ne sme više da se vraća na taj sistem i tako da, ljudi onda u beznađe. Šta mladi znaju onda? Ništa. Njima kada osjećate istoriju, i novu i staru, on ne zna ništa. Vi ako ne znate o svojim roditeljima, nešto dalje i tako da, ko ste vi, niko ništa. Ja sam vidio te ljude koji ne znaju. Roditelje i tako dalje, rođeni u zavisnom domu. Sasvim specifični. S njima možete kako hoćete da ih vodite.
E, tako se onda postaju celim narodima. I sad ja tezu, kažu masoni, da bi ljudi lepi, okej, jesu, jedan broj masona su super. To su intelektualci, to su pisci, to su oni tako, oni imaju dobre želje i oni ne znaju, oni su na donjim nivoima. Šta se odlučuje, gde se i kako odlučuje. Pa niko ne zna, čak i o političara, i najviših političara, ne znaju kako se donose odluka. Samo im se servira i uceni se. Pa ako se uceni, već on mora da izvrša. To imate masu. E sad, a ovo što ste vi u nezvaničnom govori, da uticaj Vatikana, samo jednu rečenicu, izvinjavam se. Samo sekundu. Dobro. Ističe mi baterija, hoćete da završavate za mi? Završavam, evo. Ili da menjam baterija? Ne, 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 nemamo vremena, zaista kasno i tako dalje. Uticaj Vatikana, znači, bukvalno tako je, završavam. Uticaj Vatikana je nesumnjiv. Znači, u svemu ovo čemu govorimo o istoriji, falsifikatu istorije, napadima na srpske zemlje, srpstvo, na slovenstvo, pa ovo sada, razaranje kompletno tog sveta, nema šta da govorimo. Da su to samo jezuiti, ne znam ko, ima tu koliko hoćete, možda nađete struja. To je apsolutno, znači, antihrišćanska, kako da kažem, ustanova. Znači, to je napisano u otkrivenju Jovanovu. Znači, Gospod Hristos diktira svome najljubljenijem apostolu. I to ko to ne uzima u obzir? Nemamo o čemu da pričamo, to je prosto.